Dobro veče svima, evo nas treći live u ovoj godini. Kao što sam rekla, držat ćemo svake druge nedelje konsultacije uživo gde možete da postavljate pitanje. Vidim da je već jako mnogo pitanja postavljeno, imamo 19 pitanja koje su na čekanju. Imam pitanja koje su napisana od strane naše platforme, odnosno naši poštovani su dobili jednu tabelu gde mogu da postavljaju pitanja i na osnovu tih pitanja puno učite. Imam ovdje napisana pitanja sa Instagrama, tako da ćemo ostati večeras dok ne odgovorim na sva vaša pitanja. Hoću da vas pozdravim, da vam se zahvalim na svim porukama, pohvale koje smo dobili nakon prošlog live-a. Evo, nekako ovo naše viđenje svaki drugog utorka u 20 časova postaje na neki način tradicija i trudit ćemo se da tu tradiciju održimo ovim tempom, jer je jako važno da postoji mesto gde možete direktno da postavljate pitanja, da dobijete opširnije odgovore na neka vaše pitanje, jer zaista pa i u učionici, ali posebno na društvenim mrežama ne mogu da se daju opširna pitanja u komentarima. Mnogo tih tema je već snimljeno, ali je sasvim drugačije kad vam ja ovako lično pojasnim. Hoću prvo da vam kažem da smo dobili čestitku danas, jer imamo 90 miliona pregleda na YouTube kanalu, to nas je zaista obradovalo i baš smo u našoj Viber grupi za editovanje, koja se inače zove Žaklina, od početka se zove Žaklina, 5 godina nosi to ime, pričali o tome kako je sve nastalo i kako smo došli do 90 miliona, jer sve ovo je nastalo zato što smo, hteli da učimo ljude i s obzirom da su se svi ti materijali koje sam snimala da bih učila ljude nekako gubili, odlučili smo da pokrenemo YouTube kanal i da tu čuvamo te materijale i zamislite sad ti materijali su tako nekako otišli, proširili se, ušli među ljude, ušli među sve vas i zaista nekako dirnuta sam time. Sreća je, ja živim u Fokusu potpuno izolovano, kao da sam u nekoj kapsuli, pa sam potpuno nesvesna toga i sreća je ta nesvest koja postoji i me drži dalje u fokusu. Jednostavno ja stalno postavljam pitanje pa ko to gleda, nije mi jasno ko sve to gleda. Nadam se da ste postavili svoju presadu, ja ću sačekati malo sa odgovorima da se vi sakupite u malo većem broju i nadam se da ste postavili svoju presadu, jer Kontinent sada je u veliko februarski rasadnik. Objavila sam slike svog rasadnika na Facebooku i u našoj učionici. Možete da vidite da je već treću noć moj rasadnik pod vedrim nebom, odnosno sva 3 rasadnika, januarski, odnosno decembarski, januarski, februarski rasadnik su se spojili na jednom mestu i to je ono najromantičnije kada se crvena zona koja se osetljiva niske temperature nalazi vani noću, tu prvu noć ja zovem zvezdodan, to je noć kada se presada neki način upoznaje sa zvezdama i zaista mislim da ona plava zona crvenoj zoni objašnjava koja se zvezda kako zove i koja zvezda koliko jako sija i ta presada se evo već treću noć drži na balkonu, zato što jedna tema koju ćemo večeras da na neki način pređemo, pošto vidim da postoji pitanje, jeste adaptacija biljaka, kada da krenete sa tim i koliko je to važno. Ja znam da u mnogo epizoda nekako obrađujem tu temu, ali hajde sada da i u današnjim konsultacijama obradimo tu važnu temu, zato što je ključ uspeha presade zapravo adaptacija. Moram da kažem da sam ponosna na svoju presadu, zato što videla sam fotografije u onim memories na Facebooku od prošle godine, nećete verovati istog dana objavila sam slike presade i prošle godine i ove godine i onda je to meni pomoglo da kompariram to i kada sam uporedila onu presadu od prošle godine, a ja sam zaista nekako svoj najbolji učenik i sve sejem u sat maltene isto po rokovima koji su dati, pre svega zato što želim da testiram te rokove, ne da bi bila bolja od drugih, jer to nije bitno, jer ova presada, ovogodišnja presada je naprednija
čak ta plava zona u odnosu na prošlogodišnju i zaista mislim da je to zato što ona pomerila svoje granice. Ova plava zona je bila sve vreme vani, 3 ledena talasa, snegovi, šta god se dešavalo ove zime. Dakle, od samog nicanja presada je bila vani i verujte mi da je ona sada mnogo krupnija u odnosu na prošlogodišnju presadu koja je nekako bila mažena i bila je sve vreme unutra, što znači da je taj zimski period koji je odnosno ta adaptacija na te malo teže uslove biljke na neki način stimulisala, neću da kažem naterala, to nije lepa reč, da razviju dubok koren. To se tačno vidi sada da su one razvile dubok koren, ali znate, neverovatno je ta interakcija mog zadivljenja u odnosu na presadu je ovde ključna, jer svaki dan dolazim nad njihovim glavama i divim se njihovom herojstvu, njihovoj otpornosti. One su izdržale, one su pomerile neke granice. To nije dobro prošlo kod neke grupe baštovana, kod neke grupe je dobro prošlo, ali znate, to je jako dobra tačka gde možete da testirate svoj mikroklimat, jer mnogo je važno kada možemo da budemo opušteni kada je u pitanju presada i da se ne plašimo mnogo da će ona propasti. Uglavnom, ovaj treći live, odnosno konsultacije uživo, su posvećene dvema temama, ali pošto je postavljeno pitanje, ja ih neću posebno obrađivati, a to je dohrana presade biljaka generalno, mislim da vas to prilično zbunjuje na osnovu pitanja i adaptacija. Adaptacija je zaista vrlo bitna i sada ćemo ići odmah na prva pitanja, pošto imamo, javljate nam se iz svih delova sveta, koliko vidim, jako sam srećna što nas je ovdje puno i nadam se da će nas biti sve više. Hajde da nam ova sezona bude najbolja ikad. Idemo odmah sa pitanjima. Ja ću prvo da odgovorim, pošto nema puno pitanja, nekih 10-ak naši baštovani i 10-ak na Instagramu, pa ćemo se posvetiti vašim pitanjima. Ja znam da gosti imaju prednost, jer sva ta pitanja koje pišete trenutno u komentarima su nekako su pitanja naših gostiju i znam da bi naši baštovani vama dali prednost, ali mislim da možete puno da naučite na osnovu pitanja koje su postavili baštovani upravo iz učionica. Idemo redom. Prvo pitanje je postavila Vesna Vujović. Ona kaže, Biljka, danas sam dobila 4 sadnice voća, kod nas jako pada kiša, dakle ona ne može da posadi voće. Da li sme da ostavi sadnice za sledeći vikend, ako prestane kiša? Mislim da imamo sad jedan ugodan period. Kako da ih uskladištiš do sledećeg vikenda? Ovako, ovo je 4. pitanje danas vezano za temu voća, šta uraditi sa sadnicama koje ne možete da ubacite u zemlju, zato što pada kiša, jer ništa se ne sme saditi u blatu, naročito ne smete da sadite voće i jako je važno da utrapite te svoje sadnice, odnosno da ih zbrinete, ne mogu ostati u originalnom pakovanju, zato što je to originalno pakovanje neadekvatno i može da se desi da atrofira koren. Jako je bitno da izvadite iz tog pakovanja i da stavite u neku kantu. Ta kanta ne sme biti puna vode, to je najveća greška što nekako ljudi stave te sadnice u kantu puno vode i voda može da uguši koren. Dakle, potrebno je samo da se pokrije koren nekom zemljom, bilo kakvom zemljom, možete da iskopate neku zemlju iz parkića pored, samo da pokrijete koren i da ta zemlja bude vlažna i to će biti sasvim dovoljno da zbrinete vaše sadnice do naredne sadnje. Bilo bi najbolje da sadnice možemo da sačuvamo u tako zapakovanom stanju. Ja sam danas videla kako su baštovanke baš dobile onako fine pakete, ali to nije moguće, sadnice ne mogu, odnosno rizik je da izgubite sadnice ili da njihov potencijal bude manji. Prema tome, savetujem da se to izvadi i uskladišti na ovaj način. Božica je postavila pitanje vezano za travnjak. Mislim, ja se generalno ne bavim travnjacima, ali ja znam da tvoje pitanje nema direktnu vezu sa travnjakom, već i to nekako povezala sa resursima. Zapravo ona ima problem, mišjakinja je prekrila skoro celu površinu u voćnjaku i ona je ugušila druge biljke. S obzirom da je to problem, jer kada se kosi mišjakinja se zapetljava u kosilicu, ona postavlja pitanje kako može da reši taj problem da na neki način smanji njenu invaziju. Mišjakinja je poznata po tome da može da zauzme teren,
I znate, postoji epizoda o mišjakinji, znam da je Božica potpuno upoznata sa tim ko je to resurs zapravo, da je jestiva, da je naš resurs, ali ona može da vam reši problem i sa pirevinom, dakle ona je zaista biljka koja zauzima teren. Ja nju zovem tihim osvajačem, ona onako tiho zauzme kompletnu gredicu i vi niste čak ni svesni kada se to desilo. Na gredici je ona vrlo pozitivna, možete da je i u travnjaku, odnosno u voćnjaku je pozitivna, naravno ona ima samo tehnički problem, zato što kada vam mišjakinja zauzme recimo jednu gredicu, vi možete samo da je pokrijete permamodelom i da sadite tu, zato što je mišjakinja odličan resurs. Ali u ovom slučaju jedini način da se to reši je da se dosejava druga trava i da se na neki način uradi obrada ovog voćnjaka, znači ne mora potpuno, može parcijalno, može samo da se prozrači ovaj voćnjak vilama, ne znam koliki je sad voćnjak, mislim, u stvari znam, 3000 kvadrata, a nije to veliki voćnjak, on se zaista može čak i prozračiti ili da se mišjakinja samo povuče nekim grabljama, ona nema dubok koren i da se zaseje trava, pošto mišjakinja zapravo i ne može da opstane ako je visoka trava. Ili u ovom slučaju, što je dobro, nemoj da kosiš voćnjak odmah, jer najveći problem kod mišjakinje je što je se oslobađa prostor. Jer ako se s kosilicama uđe odmah, znači odmah sada na početku sezone čim krene prva trava, mi uđemo sa kosilicama, onda ona ima idealne uslove da se razvija, ali ako se pusti da ta trava poraste, da ona se nadvije nad mišjakinjom, onda se mišjakinja neće dalje razvijati, ona neće imati uslove za razvoj, što znači da bi prva košnja u voćnjaku trebala da se desi tamo negde sredinom maja, možda čak i krajem maja, dakle dotle nemojte. Znači ovde su dve opcije, ili da se grabljem povuče mišjakinja, da se malo možda prozrači, obradi, što je teži put i da se zaseje trava, a ovo je lakši put da jednostavno pustite da to zatravi sve, ali ako se zatravi to je mnogo bolje za voćnjak zato što lisna vaš u tom slučaju neće napasti voćnjak i o tome sam čak i snimala neki kratki video. Sada ćemo na Instagram da pređemo. Da li mogu da presađujem prazi luk koji sam posela u oktobru, pita Maša. Ovako zanimljivo kod praziluka i ovo je bilo često pitanje danas na platformi, u nekoliko učionica se ponavljalo i na individualnom programu, jer svi smo sejali praziluk u julskom rasadniku, ukoliko ga niste presadili, imate puno sadnica praziluka i sada ono što vas sve brine jeste da li će taj praziluk procvetati. Zapravo, ne znam koliko znate da praziluk može da bude višegodišnja biljka i to je onako ključ uspeha kod praziluka. Ukoliko praziluk redovno režete i ostavite njegov koren, vi možete njega da uzgajate kao višegodišnju biljku i nema veze što će on procvetati, on se redovno obnavlja, tako da ovaj praziluk se može presaditi i ukoliko se desi da procveta, samo ćete ga vratiti na nulu, porezati i on će ponovo da krene iz istog korena. Zapravo na taj način, ako tako tretirate praziluk, vi možete da imate mnogo berbi iz jednog dela bašte gde je praziluk, ja sam to čak i snimala, ja imam nekada i 7 berbi na godišnjem nivou zato što on se vrlo brzo obnavlja. Što je stariji praziluk, što ima jači koren, on se brže obnavlja, što je sasvim logično zato što povuče veću količinu hrane. Idemo dalje. Da li je projekat bašte za nekoga ko nikada nije imao dodira sa biljkama? Ovo je zanimljivo pitanje. Zapravo, kada je u pitanju projekat bašte, pisala sam o tome u nedeljniku, savjetujem da se to pročita malo opširnije, zato što je projekat bašte namenjen i onima koji su iskusni i onima koji su neiskusni i uz
njegovu pomoć svako ko čak i nikada nije imao dodir sa biljkama može da bude baštovan, može da postavi svoju baštu. Tu su snimljeni videovodiči i u videovodičima ja govorim detaljno zaista koliko semena, na koji razmak, kako sve obaviti, kako sve posejati, jer jako je važno da imamo baštovanstvo koje je prilagođeno svima. Mi sada ne možemo da pričamo o tome da je bašta hobi, bašta nije hobi. Bašta nije aktivnost koja je na neki način rekreacija, jer to smo mogli nekada da mislimo i često nailazim na takve, kako bih rekla, odgovore kada je u pitanju baštovanstvo, to je moja rekreacija nakon posla. Baštovanstvo je neophodnost. Dakle, kontrola nad tim šta jedete je najvažniji vaš posao u životu, jer naročito ako imate porodicu, nije u pitanju kontrola šta vi lično jedete, već šta jede čitava porodica. Ukoliko kontrolišete hranu koju jedete, vi na taj način kontrolišete i zdravlje svoje porodice i zaista to, kako bih rekla, nema neku cenu kada je u pitanju ulog vremena. Ali ja znam da je teško početnici koji imaju jako želju, a nemaju nikakvo iskustvo, jer ja sa takvim početnicima radim svaki dan. I verujte mi da su ovi projekti bašte nastali upravo kao neka fuzija tog rada s ljudima. Jer ja svakodnevno konsultacije, još uvek individualni program je zatvoren za ovu godinu, a postoje ljudi koji su još uvek na individualnom programu i na tom programu se stalno rešavaju ti čvorovi, ti duševni konflikti kada je u pitanju baštovanstvo. Prema tome, bilo je važno napraviti program koji je prilagođen i iskusnim ljudima koji su zauzeti i koji kada se pojave u bašti ne znaju šta će pre da dohvate. Koliko puta sam ja čula i pročitala u učionici, kada dođem u baštu mi treba sat vremena da se organizujem. A recimo, meni ne treba ništa posebno da se organizujem, ja tačno znam šta radim kada dođem u baštu, zato što, kažem, imam jasan plan. Prema tome, vratit ću se na tu temu. Mnogo je bilo lepo i jako sam srećna, i pisala sam o tom u nedeljniku. Budim se, odnosno, pre nego što zaspim, ja se nasmejem od radosti, jer znam da je nastalo nešto što će da pomogne ljudima. Nije uopšte bitno, znate, kad se kaže moj autorski rad, na tome sam radila dugo, mislim, tu toliko ima nekakve, kako da kažem, taštine koju ja ne želim da ispoljam u tome. Ja ne želim da se taština vezuje za taj izum, ja to mogu da zovem izumom. Ja samo mislim da je bašta jedino mesto revitalizacije prirode i da svako od nas radi najbolje što može da bi se ta priroda revitalizovala i ja sam srećna što sam uspela uz vašu pomoć, uz pomoć vaših pitanja, uz pomoć iskustava, jer znate, kao što sam, ponovo kažem, pisala u nedeljniku, sve te knjige o baštovanstvu koje sam čitala, one su imale jedan nedostatak. U tim knjigama nije postojao čovek. Dakle, zašto nisam imala rezultate? Zato što u tim knjigama nije opisano iskustvo mnoštva, a te knjige su lične knjige, te knjige su lična iskustva i onda kada sam došla do tog saznanja, da čitajući sva ta velika imena koja su, jer ja sam morala da učim iz knjiga, mislim, tada nije postojao internet, ja imam prilično godina, jel? Tu je nedostajao živi čovek. Znate, ja jedino tako mogu da opišem zašto ja nisam dolazila do rezultata, a radila sam, a trudila sam se da maksimalno to postignem, zato što baštovanstvo nije prilagođeno bilo zauzetom čoveku kakva sam ja. I sve to što je napisano u tim knjigama ne funkcioniše, a jedino funkcioniše kada imate zbir iskustava, jer sve ono o čemu govorimo, motivaciono biobaštovanstvo zapravo je zbir iskustava i kada se vratim sada na tih 90 miliona,
To vam je pokazatelj da su ljudi osetili da u tome postoji iskustvo, ne samo moje, ja sam neko ko prenosi zbir iskustava, a koje može da im pomogne, zato što su to rešenja za probleme s kojima se suočava svaki čovek danas. Mi ne smemo na baštovanstvo da gledamo elitistički. Elitistički je gledanje da je neko ko nema rezultate lenj, da neko ko ne može da postigne rezultate u bašti lenj. Prosto ljudi danas nemaju vremena, a imaju jaku želju. I upravo zbog toga, da se vratim na temu, nastao je nešto što je prilagođeno i početnicima i zauzetim ljudima na isti način. Prema tome, ukoliko si početnica, nikada nisi dotakla seme, ovo je način da zaista, ovo može da ti pomogne da imaš baštu već ove sezone, bez obzira što si početnik, jer je mnogo važno da ti neko, to je snimljen mentor, kaže uzmi to i to stavi tu. Meni bi makar pomoglo da sam to imala. I eto, zaista mislim da će iza mene da ostane taj trag, to je taj trag biljke o kome govorimo i mislim da kada nastane nešto što pomaže ljudima, što bi rekao mladi tim, zaista vredi snimati, vredi pisati, vredi motivisati ljude zato što je nastalo nešto što zaista može da bude od velike pomoći. Idemo dalje s pitanjima. Evo ja sam odgovorila na to pitanje, dakle zaista ne moraš ništa da znaš, ali je potrebno da imaš jaku volju da postaneš baštavanka. Idemo dalje. Semina pita kako ispravno da uzmemo seme i kako ga sačuvati više godina. Pošto ovo pitanje sa platforme, Semina postoji lekcija 8 koja treba da se pogleda i savjetujem da se samo tome posvetiš, zato što je tu obrađena svaka tema vezana za uzimanje semena, a kada ste u pitanju vi kojima nije dostupna lekcija 8, ja moram da kažem da sam ja mislim za sve kulture obradila kada je pitanje uzimanja semena, jer mislim jedna simpatična situacija, zaustavi me gospodin u gradu i rekao je pratim sve to, ali zaista bih volio da postoji na jednom mestu objašnjeno kako da uzmem seme i kako iz semena da nastane neka biljka. Ja sam rekla 2500 epizoda, 2500 materijala zapravo snimljeno, ali sve je to obrađeno. Dakle, imamo sve moguće kulture obrađene kada je u pitanju uzimanje semena. Evo, na ovo sam rešila. Maja pita, biljče. Kako me lepo zove Maja. Koliko bi otprilike semena paštenjaka trebalo posejati u jedno gnezdo, direktna setva, uzimajući u obzir da je klijavost upitna jer nemam svoje seme, 10 semena, jer njemu je klijavost stvarno upitna. Kada je u pitanju paštrnjaka, najveći problem jeste što njegova klijavost najjača na početku i što kada se uzme seme, mora da ode na stratifikaciju zamrzivač. Ako ne ode na stratifikaciju zamrzivač, pa makar 7 dana, on zaista gubi klijavost i onda se svi nerviramo oko tog paštenjaka koji neće da niče. Idemo dalje, da vidimo ovde. Projekat baštenja mogu da postavim sada, već od maja. Projekat za kontinent je u pitanju. Saša pita kako da se postavim. Ovako, kad je u pitanju projekat bašte, generalno svaka analiza ima predkulture, doduše ne svaka, projekat bašte zonirana bašta. Vi imate zone koje su prolećno-letnje zone gde idemo direktno sa prolećno-letnim kulturama, ali u ovom slučaju projekat koji se postavlja, rano prolećna zona se postavlja sada od 1.3. Ona se ne mora postaviti, ona ima svoje glavne kulture. Dakle, jako je bitno prvo posaditi analize na kojima je crni i beli luk. To su glavne kulture. Ako se mora posaditi u maju, posadit ćeš ih u maju. One će dati manje glavice, daće manji prinos u smislu volumena tih glavica, ali će dati prinos. Dakle, imaćeš berbu i belog i crnog luka. Savjetujem da se tu te gredice koje se odnose na beli i crni luk, one su tu glavne kulture, obavezno postave. A što se tiče sistema za brzi uzgoj, sistem za brzi uzgoj se u maju ne može postaviti, može se postaviti kao blokovi za brzi uzgoj, ali to je sad neka druga tema i ne bih da te ovde zbunjujem. Već je jako važno da postaviš ono što je predviđeno za leto. Dakle, jako su bitni datumi.
rokovi za setvu su dugi. Ako mi sejemo 1.3, a neće se posejati 1.3 i gotovo. Ko nije posejao 1.3 ne može ništa da poseje. Ne, mesec dana je rok za odlične rezultate. Dakle, za optimalne rezultate. Naravno da se one mogu, kompletan sistem za brzi uzgoj postavljati duže. Ja govorim o optimalnim rezultatima. Jer mi možemo sisteme da postavljamo, kao što sam rekla, i u maju, ali da se kombinuju sa glavnim kulturama. Uglavnom, posvetit ćeš se onda onoj smeni kultura, ovo je projekat 18 gredica, dakle imamo 6 ranoprolećnih kultura, ranoprolećnih gredica, na 4 su sistemi, različiti sistemi, odnosno na 2 su sistemi za brzi uzgoj, 2 su decembarska presada i 2 su lukovi. Znači, sistemi za brzi uzgoj su na 2, a to ćeš preskočiti i postavit ćeš glavne kulture. Sve ostalo se može postaviti u maju. Dakle, nemoj da preskačeš što ide u zimsku zonu, samo ćeš u maju da posadiš ono što ti recimo piše 1. aprila, jer decembarski rasadnik i januarski se postavljaju odnosno presađuju od 1. aprila, dakle ne 1.3, 1. aprila i ti ćeš tada 1. maja, kad budeš došao na svoje imanje, tada ćeš da obaviš setvu i sadnju. Jer mnogo je važno da se oslobodimo tih rokova. Rokovi u projektu postoje, oni moraju da postoje. Rokovi nisu vaši kočioni sistemi. Oni nisu tu da vas sapletu, oni su tu da vam pomognu, jer imamo osjećaj da je današnji čovek uplašen od rokova i da je to najveći problem, jer nas stalno brinu ti rokovi, napisano je to, pa ja ću sad zakasniti. A nije mi bila namera da vas na neki način, kako bih rekla, požurujem s tim rokovima, već da znate okvir za kretanje. Okvir za kretanje je jako bitan, jer ako imaš rok za setvu ranoprolećne zone, znate, imate, recimo, ti imaš 6 gredica ranoprolećne zone. Uđeš, posadiš, poseješ, znači 1.3. završava šta je 1.3. Uđeš, poseješ šta je 1.3. Ti si završio. Ti nemaš šta da ulaziš u baštu samo da je zalivaš. Ti si završio 1.3. Nemaš ti šta da radiš u bašti, jer to su perma modeli, ne mogu oni da prerastu, možeš samo da ih zalivaš. Nakon toga ulaziš 1.4. da ubaciš presadu. Kad ubaciš presadu, ti si završio. Ti imaš zoniranu baštu, ti nemaš šta da radiš u bašti, osim da je zalivaš. Sledeća tvoja aktivnost je sadnja krompira, 20.3. posadiš krompir, završio si u bašti. Znači, 1.3. ulaziš, 1.4. ulaziš, ja naravno sada govorim o šemi. 20.3. posadiš krompir, ti nemaš šta osim zalivanja da radiš u bašti do setve kukuruza 10. aprila. Dakle, jako je važno da se ti rokovi prihvate kao pomoć, a ne kao neka vrsta ograničenja, ja sad kasnim na rok. Ne, taj rok ima svoje, kako bih rekla, ima svoj produžetak. To je samo početak setve. Tu nije napisano dan setve i, mislim, kako bih rekla, jedna bašta nije aerodrom, da ti zakasniš na let. To je početak i ti imaš rok, sigurno mesec pa i više dana da nešto postaviš. Uglavnom, jako je bitno da se tu bude opušteno i jako je bitno da se prepustite zonama. Jer ako se ne prepustite zonama, kompletan moj taj rad godinama ne funkcioniše, zone su tu da vam pomognu. Kao što sam rekla, malo pre ulaziš 1.3. Znate, ja sam posejala 10 permamodela već. Moja ranoprolećna zona će iznositi 20 permamodela i to je samo zato što sam ja sebi kao dala ograničenja. Pitanje je kako će završiti dalje. I to sam danas u epizodi govorila, to je zato što sam, kako kažem, ja imam jasan plan šta radim u bašti. Ja radim samo to, mene ne zanima ništa drugo. Jer vi možete da vidite na snimcima da su meni popadali kočevi, da su popadale mreže. Imali smo zanimljiv komentar, bašta ti izgleda aljkavo, vidi kako to, na što to liči. Ja sam se nasmela i rekla sam, konačno sam se oslobodila takvih stvari, jer svesna sam da je to tako, ali to tako treba da bude, zato što je zona tu da meni pomogne, ona meni kaže, tvoj posao je ova gredica, šta tebe briga što su pale trklje, ti ćeš da ih podigneš onda kad budeš radila tu zonu. Onda kad budem radila proleću, letnju zonu, dižem trklje, sređujem, nadograđujem, kosim, radim. Šta ja radim u toj zoni? U toj zoni ja nemam šta da radim. Znači, zone su tu da vam pomognu da se lečite od perfekcionizma. Da, najbolje je tako, ja sam primer. Dakle, ja sam srećna, ja sam jako srećna, nekada sam jurila za svim, nekada
je meni, kako kažem, postoji rečenica koju sam izgovarala o sebi i često je ponavljam sada, da sam vrlo hortikulturna, ali nekulturna prema sebi, jer sam uvek dalje posejem, završim i ne stižem da uživam u tome, ne stižem da se divim, ne stižem da budem deo toga, zato što sam ja uvek otišla dalje, nemam vremena da se divim. Tako da, evo, ja sam sad pokušala da ti objasnim koliko je važno prepuštati se zonama, jer ti imaš datume kada uđeš i završiš nešto i kada završiš nešto, znate, ta praktična ostvarenost je naš atavizam. I to je nešto što se shvatilo u radu s ljudima. Najbolje smirenje dobijate kada imate granice, a to je ja sam to završila. Mnogo je moćna rečenica kad kažete gotovo je, završeno je, nema, jer ako imamo, kako kažem, baštovanstvo vam je kontinuitet. Naročito ovaj tip baštovanstva gde mi imamo 12 meseci nešto radimo, 12 meseci nešto sejemo i čovek nema taj osjećaj da je nešto završio. Ali u ovom slučaju zone vam daju to osjećanje. Vi ste nešto završili, vi nemate šta da radite. Nema veze što je sve oko vas, kako kažem, u haosu, kao što je u mojoj bašti trenutno. Moja bašta će dobiti pravi izgled kada se postave sve zone. Idemo dalje sa pitanjima. Ja sam odgovorila na ovo pitanje. Koja je razlika između organske bašte, pita Marina, i motivacione biobašte? Stalno ponavljate taj termin, mene zbunjuje, da li motivaciona biobašta nije ujedno i organska bašta, jer organska bašta je nešto o čemu smo puno čitali, nešto što nam se kao sertifikovana hrana servira. Jako zanimljivo pitanje, za ovo je potreban dug odgovor, ja ću se truditi da budem prilično jasna, malo pre sam odgovorila na to pitanje. Tehnički nema razlike između organske i bašte, motivacione biobašte u smislu hrane. Organska bašta je sertifikovana bašta, mislim, kako kažem, to su organski sertifikati, ili biobašta koja je po ekološkim principima se radi. Ti principi su zapravo isti. Princip saradnje s prirodom, pokušati na neki način zakonitosti prirode uvesti u baštu, pri čemu se opet sada malo razlikuje organska bašta zato što su pitanje organski sertifikati koji su, recimo, taj termin organske bašte na neki način pokvarili, da me ne shvatite pogrešno, ali ja sad to moram da odvojim sa strane, jer danas po tim sertifikatima organska bašta bi trebala da ima sertifikat organske hrane, organske bašte, organskog uzgoja zapravo. Pa ću sad to staviti po strani, ali recimo organska hrana, ako ćemo na taj način da definišemo tvoje pitanje, to je sve isto, jer jako je važno da ne koristimo hemiju, da se trudimo da zakonitosti kao što je prirode primenjujemo u svojoj bašti, da sve ono što radimo, postupamo, bude u skladu sa očuvanjem prirode. Dakle, organska hrana podrazumeva zdravu hranu gde se ne koristi hemija. Mada, kažem, organski sertifikati su nešto drugo i tu ima nekih preparata koji su podrazumevajući, ali su organski. Ali kada je u pitanju motivaciona biobašta, ona se potpuno razlikuje zato što pre svega ona podrazumeva upotrebu resursa. Dakle, ne gotovih preparata. Naravno, nemate neko ograničenje ovde, ali to je jedan element koji razlikuje motivacionu biobaštu ili hranu iz motivacione biobašte. Ja smatram da je hrana iz motivacione biobašte najzdravija moguća hrana koju možete da uzgojite zato što podrazumeva emotivnu vezanost za permamodele. Permamodeli su živi sistemi i živi sistemi koji reaguju na vas, reaguju na vašu energiju i nemojte ovo da shvatite kao, ne znam, neku čaroliju, nego to su prosto realne stvari. Kad govorimo o živim organizmima, unutra se nalaze mikroorganizme, unutra se nalaze krupniji organizmi, prosto to sve funkcioniše kao jedan sistem kompostiranja, jer oni povezuju 5 bioloških metoda. Ovo je mnogo složena tema, ali recimo da je motivacijono biobaštovanstvo kao neka vrsta mog izuma, jer ja na tome radim dugo radim na metodi koja je pre svega trebala meni da pomogne. Dakle, meni je bila potrebna pomoć. Kao što sam rekla na početku, 90 miliona od nečeg što je nastalo da bi meni pomoglo, a nije
postojala nikakva namera da se sad nešto snima kako bi sad ljudi to gledali. Mislim, da sam to trebala da radim, verovatno nikad ne bih radila, jer dobili smo od Ines. Ines, pozdravljam te puno, pročitala sam tvoju poruku koja je namenjena našem timu, video timu, kako ih ona zove, jer svi znaju da iz naših učionica da sam ja prilično, kako kažem, tvrdoglava i da oni mene stalno moraju nekako da omekšavaju, jer znate šta, ja sam čisti edukator, ja nisam youtuber i jako je teško nekada sa mnom, kako kažem, prilagoditi me. Ali vremenom učim da slušam, to su sve mladi ljudi i mladi ljudi sigurno bolje znaju od mene i ja se uvek trudim da poslušam, ako ih ne poslušam napravim odlične palačinke i na taj način ublažim to što sam neposlušna, ali ona je njima poslala poruku i rekla je da su uradili fantastičan posao, da je zadivljena njihovim radom, jer su uspeli od jedne autistične štreberice poput mene da naprave zvezdu. Ja sam se nasmejali, svi su se nasmejali zato što to tako, od osobe koja uopšte nije sklona prezentacijama, oni su uspeli na lep način, kako se ono kaže, na tih način promeniti osobu, na tih način možeš da zatreseš nečiji svet i oni su uspeli na tih način da mi ukažu koliko je važno da se ja lično promenim kako bi ova informacija došla do mnogo ljudi. Uglavnom, razlika između motivacionog biobaštovanstva i organskog baštovanstva tehnički ne postoji u smislu kvaliteta, u smislu zdravlja hrane, ali ja zaista mislim da je motivaciono biobaštovanstvo pre svega prilagođeno ljudima. Dakle, mi govorimo ovde o baštovanstvu, kao što sam malo pre rekla, koje je prilagođeno čoveku, koji u sebi ima humane vrednosti. Jer ukoliko je čovek uplašen, to osjećaju biljke. Ukoliko čovek u stalnoj panici, to osjeća njegova bašta. Pokaži mi svoju baštu, ja ću ti reći kakav si čovek. Sada će se prepoznati osoba koja je imala konsultacije sa mnom u subotu, gde smo sve vreme, zapravo ona je bila odsutna izvesno vreme, imala je puno privatnih problema i sada je potrebno da ja nju raspetljam, jel? I šta znači raspetljati? Moja uloga je da nađem čvor, da raspetljam i da nađem onu nit kao Ariadnino klupko i da osoba zna šta su njeni zadaci. Dakle, svaka konsultacija treba da se završi time gde ja definišem tačno korake. Tvoje je da uradiš to i to, jer to će te dovesti do toga. I mi se bavimo tim fokusom, mi se bavimo zonom, to vam govorim, te zone su jako bitne. A ta osoba je sve vreme pričala o paradajzu. Dakle, mi treba da raspetljamo ravnoprolećnu zonu. Dakle, mi smo sad u setvi graška, luka, svega toga. Njen projekat ima 6 ravnoprolećnih gredica, a ona se sve vreme bavila paradajzom. Zašto vam to govorim? Zato što smo mi izvan fokusa, recimo, organska bašta nema definisane zone, ona nema humane vrednosti, jer je mnogo važno znati, ugraditi humane vrednosti u jednu baštu. Onda sam je se, slušajući o tome, obratila i rekla zašto mi sada pričamo o paradajzu. Zašto se mi bavimo paradajzom? Jer paradajz se sadi u maju. Znate, vi ste od ovog trenutka do maja druge osobe, u maju druga osoba sadi paradajz. To je osoba koja ima 2 meseca iskustva. Dakle, to nije ista osoba. Nije ista osoba koja sa mnom priča danas, niti vi koji ovo gledate i vi za 2 meseca, jer za 2 meseca vi ste potpuno druge osobe, vi imate drugačije iskustva, drugačiju energiju, manje strahova. S druge strane, za 2 meseca se našlo na vašem putu nešto što vas je dodatno promenilo, što vas je oplemenilo, što vas je izgradilo, što vas je usmjerilo u drugom pravcu. Zašto se bavimo budućnošću stalno? Upravo motivacioni biobašta vas vraća na fokus. Kaže, zona je tvoj posao, nema dalje, ti se baviš sadašnjošću, ti se baviš onim što mi radimo u ovom trenutku. Paradajz je maj, mi ćemo naći mesto za taj paradajz, ali taj paradajz je još uvek presada, ta presada treba, znate, da ojača, da se izgradi, da imamo tačnu presadu. Znači, mi smo mnogo daleko od sadnja paradajza, mi smo tek u setvi i u tom slučaju humane vrednosti osobu vraćaju na početak. I onda ja kažem,
Zašto se baviš paradajzom? Hajde ti razmisli. Zašto? Jer bašta najviše govori o vama, naročito motivaciona bio bašta. Onda vam kaže gde su vaši čvorovi, koja je potreba da kontrolišemo stvari, zašto smo unapred, zašto stalno mislimo da ćemo imati neki problem, zašto mi bojimo nekih puževa tamo, pa čekaj, to je moja bašta, pa ja ću da rešim puževe, kakvi puževi, pa ne mogu oni da vladaju mojom baštom. Mi ne smemo sa strahovima da ulazimo, jer osnov svega što je motivaciona bio bašta jeste odnos s biljkama. Biljke osjećaju naše strahove, biljke nas doživljavaju onako kako se mi predstavljamo, a onda dođe motivaciona bio bašta, odnosno motivaciona bio baštvanstvo i kaže zaustavi se, nemoj da se plašiš, zato što sve ono, ako se plašiš i ne usudiš, ti sebe osuđuješ na neiskustvo, jer tvoje iskustvo možda će imati padove, ti ćeš možda da izgubiš mnogo biljaka, ali pazi, imaćeš i berbu, ubraćeš svoje prve paprike, ubraćeš boraniju, skuvaćeš svoje prve tikvice i onda na taj način imaš ravnotežu dobrog i lošeg. To je motivaciona bio bašta. Vraćanje na fokus, gde shvataš da se osjećaš bezbedno. Taj osjećaj bezbednosti je meni nedostajao čitav život i ja sam ga našla u bašti, odnosno našla sam ga u ovom obliku baštovanstva, jer kroz život nisam imala neku podršku, nisam imala taj jak osjećaj bezbednosti, jer osjećaj bezbednosti vam je nešto što izaziva kod vas veliku kreativnost, jer čovek mora da se osjeća podržano. U učionici jedinu stvar, odnosno jedino osjećanje koje želim da osetite, odnosno da dobijete, jeste osjećanje bezbednosti. Sve će vam je lako, mislim, sve ostalo ide lako. Uglavnom, složeno je pitanje, nadam se da sam odgovorila, a nisam bila gruba prema organskom baštovanstvu. Eto, idemo dalje. Je li vreme da se seju čili paprike? Je li mudro sejati ih i saditi što dalje od običnih paprika? Ko su im dobri susedi? Hvala Bilji svim baštamanima na svojim pitanjima. Pa ovako Mirela, ti si na platformi, jako je bitno da se prate kalendari i svi vi koji imate projekat bašte, a i koji nemate, mi zaista izbacujemo stalno kalendare, jako je bitno da se pridržavate kalendare, ja vidim velike zabune, recimo da neko nije posveo ili da je neko radio po nekim tuđim kalendarima, recimo koji ne pripadaju klimatskoj zoni. Imali smo zanimljivo pitanje danas o planinama, pa da li mi sejemo grašak, vidim svi su posejali. Ne sejemo grašak, svi su zabunom posejali, mislim, svako ima, kako da vam kažem, svoj odnos prema kalendaru. Mi čili paprike uveliko sejemo sada, nisam napisala koja je klimatska zona, ali mislim da znam, jako je bitno da se poseju na vreme i što se tiče dobrih komšija, to ne postoji, jer dobri komšijski odnosi zapravo su nešto što paprike pokazuju kao dobre komšije svima. Jako je važno samo da znaš da su prva kategorija plodoreda, ali imaš lekciju 3 pa ćeš je pogledati pošto je ona na platformi. Hvala tebi puno. Što se tiče ovih ljutih paprika i slatkih, da, one se moraju odvojiti jer će doći do ukrštanja, ali imamo jako zanimljivu epizodu, a to je kako da ne dođe do ukrštanja, ne znam tačno kako se zove ta epizoda, ali ukrštanje, napišite ukrštanje biljaka pa trag biljke i onda će vam izaći to, jer je mnogo važno da znate kako se neće ukrstiti, kako da sprečite to ukrštanje. Kada su u pitanju recimo projekti bašte, to naglašavam vidovodičima, postoje na integralnim sistemima mesta za paprike i uglavnom tu možete da stavite ljute paprike. Idemo dalje. Vilma nam piše sa Visa. Ja u stvari nemam pitanja, jer na sva moja pitanja uvek dobijam odgovor. Koristim stoga priliku da pozdravim ovaj čudesan svet, njegovu osnivačicu, to sam ja, ženu koja nas ne uči samo biljkama, već o lepoti davanja. Ovo je baš lepo, ovo ću pročitati. O dobroti, o našoj duši, ovo je svet. Piva mi ovde nešto dodaje, pošto on može da piše na ove tabeli.
Ženu koja nas ne uči samo biljkama, već o lepoti davanja, o dobroti u našoj duši. Ovo je svet kao iz one dečije pesme. U njemu je sve lepo, u njemu je sve čisto, u njemu se svi raduju. Neka takav i ostane. Veliki pozdrav, draga Biljana, tebi i celom timu. Vilma, pa ti si srce, što bi rekli mladi. Ali baš si me sada raznežila, ali zaista si me raznežila. Znaš šta, utorak je, evo na ivici sam suza, zato što ja dobijam toliko ljubavi i tako divne poruke i osjećam se zaista počastvovano što su takvi ljudi oko mene i nekako se osjećam darovano tim emocijama. Ja dobijam puno, toliko divnih poruka i to baš u vreme kad je to potrebno. Tako da eto, sad možete da vidite osobu koja je na ivici suza. Mislim, mene ovakve stvari zaista dovedu do, kako bih rekla, do nekakvog, do te ivice beskonačnosti o kojoj stalno govorim, zato što je bitna ta povratna reakcija. Ta povratna reakcija nas nekad jače, jer kao što sam ja vama podrška u učionici, tako ste vi meni podrška u životu da se borim sa svim tim što podrazumeva rad na ovakvoj platformi. Ja, Vilma, baš si divna. Vilma je meni inače recitovala pesmu i tako je počeo jedan moj divan utorak i pesma, utorak je krenuo njenom recitacijom, dakle ona mi je snimila, zamislite neko uloži vreme da vam snimi, da vam izrecituje pesmu i onda je taj dan krenuo, znate kako, kao da je ona tom pesmom otvorila prozore nekih delova moje duše, jer mi privlačimo ono što jesmo. I kada je otvorila te prozore, tog dana su samo stizale takve divne ljubavne poruke, takve divne poruke podrške. To je neverovatno, nesvakidašnji dnevni pokloni. Eto, nećemo se ovdje zadržavati, hvala ti puno, mi ćemo privatno da nastavimo dalje. Idemo, preporuka za adaptaciju crvene zone, to je jako bitna tema. Savjetujem zaista da obratite pažnju na crvenu i plavu zonu, pisalo u nedeljniku, imamo snimljenu epizodu na ovu temu. Jako je važno da se adaptira crvena zona, plava zona nam je već vani, plava zona je adaptirana, nema potrebe više da se unosi. Mi ranije krećemo sa setvom i sadnjom, ali mi završavamo to, dakle vama je plava zona sada vani i tačka. Dakle, tu više nema šta da se radi, ali kada je u pitanju crvena zona, niču nam paradajzi, niču paprike, videli ste da su moje biljke na balkonu. Vodite računa samo o niskim temperaturama, mada, evo recimo sinoć je bilo 2 stepena, mnogo je važno da se prati najava mraza, jer ne može baš da sklizne u mraz, a da ga, ti, kako bih rekla, izveštaji o dnevnoj temperaturi ne uprate. Jako je važno da vam prenoće biljke na balkonu. Ja znam da je to teško na neki način da se na taj način priviknete, ali meni je svake godine sve lakše, jednostavno se ne vezuje materijalno za biljke, znam da one učestvuju u programu jednako kao i ja i mnogo je važno da svi mi budemo izdržljivi, tako da je temperatura, ukoliko je dnevna temperatura više od 10 stepeni, to vam je garantovano da vam neće baš skliznuti u mraz, ali pratite noćnu temperaturu. Recimo ako je noćna do 3 stepena, biljke mogu da vam ostanu vani, za početak ih iznosite preko dana, ali preko dana mi sad sve više i više imamo jače sunce, jako je bitno da stavite neku zavesu ili nešto što će da spreči da vam se pojave opekotine na biljkama, ali iako se dese te opekotine, oni nisu problem, to ćemo sve zajedno da rešavamo, imat ćemo, kažem, konsultacije. Uglavnom, adaptacija vam je ključ uspeha kod crvene zone. Izbacite napolje, proverite temperaturu noćnu, izbacite, ostavite preko noći, ona presada koja prespava noć, to je to. To je adaptirana presada jer noć je ključ u adaptaciji. Dakle, najvažnije vaša sada obaveza jeste upravo ta adaptacija. Nemojte da se plašite, nemate potrebe. Znam, ja sam to prošla, bila sam prva moja presada, ja sam spavala s presadom na balkonu, verujte mi, znači bukvalno sam spavala jer to je meni toliko bilo važno i htjela sam da učestvujem u tom činu, ali eto, Sada znam koliko je važno da mi budemo dobre lavice koje će lavove da izbace van.
Idemo dalje, pitanje vezano za dohranu. Ovako, dohrana zbunjuje baštovane. Evo, baštovanka je postavila pitanje kada se dohranjuju rasadnici, bašta i kada se stavljaju aktivatori. Kada su u pitanju rasadnici, hajde to da rešimo. Ukoliko ste vaše rasadnike punili mešavinom 3-2-1 ili stavljali stajnjak, nema nikakve potrebe da dohranjujete vaše biljke. Mi smo na početku uložili napor da napunimo te saksije adekvatno kako ne bismo morali da se bavimo dohranom kasnije. Prema tome, vaše saksije su nahranjene dovoljno da mogu vaše biljke da izdrže u njima bez ikakve dohrane. Prema tome, ako ste uradili to bez dohrane, ako ste samo u čist supstrat sadili svoje biljke, odnosno sejali, ja se izvinjavam, onda je potrebno da se radi dohrana i imate mnogo za one koji imaju projekte, imaju spisak dohrane, za one koji su učionici takođe, oni koji nisu, imate tečnosti za zalivanje na kanalu. Jako je bitno da ne bilo koju dohranu da birate, vi možete da jednako negujete svoje biljke, dakle nijedna nije kvalitativno bolja. Prema tome, dohrana počinje kada biljke dobijaju treći list, najveći problem pitanje kod luka i praziluka, kada se dohranjuje praziluk, kada se njegov list, jer list je ta cepčica, potpuno ispravi, jer on kad niče, on je iskrivljen. Znači imate kao neku udicu i ta udica se lagano ispravlja i kada se ispravi, tada kada se stabilno ispravi, tada počinje dohrana praziluka i to je to što se tiče dohrana, se radi jednom u 10 dana bilo koje hranivo. Dakle, mi koji smo punili saksije sa mešavinom i koji su unutar saksija ima stajnjaka, ne treba da se dohranjuje jer to je previše za biljke. One već imaju u sebi hraniva. Kada je u pitanju bašta, imamo vrlo jednu ozbiljnu pometnju ponovo, svake godine imamo pometnju, a to je kada se dohranjuje bašta, zato što imamo tabele dohrane, imate 2 tabele u čitaonici kako se hrani cvekla na 15 dana, paprika na 15 dana, imali smo već konsultacije na ovu temu. Ta dohrana koja je napisana za biljke, ona se odnosi na biobaštu, na zemljanu biobaštu, ona se ne odnosi na permamodele. Dakle, ako imate zemljanu biobaštu, vi ćete pratiti dohranu vaših biljaka. Ako radite u permamodelima, dohrana biljaka nije potrebna. Dakle, kada radimo dohranu biljaka u permamodelima, samo kada su biljke na neki način oštećene, napadnute, grinja, crveni pauk, plamenjača, tada je bitno imati dohranu recimo na bazi azota ili na bazi fosfora koja će malo da ojača biljku, ali izvan toga ne treba da hranite jer permamodeli su direktni komposteri, oni su objedinjuju u sebi 5 bioloških metoda i jako je važno da nam oni pomognu. Dakle, motivaciono biobaštovanstvo je nastalo kao način da se ja rešim svih balasta i rešila sam se, ja nemam nikakvu kantu u bašti, jer jako je važno, ta pitanja su česta, kao što je kako hranim cveklu na 15 dana, na 30 dana, znači to nije tema ljudi koji su u permamodelima. Jer kada je u pitanju neorganska proizvodnja, znači proizvodnja veštačkim biljnim đubrivima, oni koriste različite vrste minerala i ja sam imala potrebu da dam ljudima alternativu i na taj način su nastali ti sistemi za ishranu. Cvekla na 15 dana recimo imao prvu prolećnu dohranu, pa na 20 dana šta se daje, tako za paradajz, tako za papriku, ja sam sad uhvatila te cvekle kao da je ona najbitnija ovde, ali bitno je da vam kažem da ljudima morate da date alternativu, ja ne mogu sad tebi da kažem ne smeš da koristiš veštačka đubriva, dobro neću, a šta da koristim? To je to pitanje. Jer vi morate da date odgovor, ovde su vrlo bitni odgovori. Ovde nije bitno teoretisanje. Ljudi znaju šta je dobro, a šta nije dobro. Nije moje da im kažem da ti to ne smeš, ti si loša osoba. Ne, ti ne znaš da je moguće drugačije. A ako ti ja kažem da nešto nije dobro, recimo nije dobro da koristiš veštačka đubriva, ja moram da ti dam alternativu. Ja moram da ti kažem šta je dobro ako to nije dobro. Znači, jako je bitno motivaciono biobaštovanstvo vam daje odgovor na pitanja, daje alternativu, nudi rešenja iz prirode, ali je jako bitno da ako uzgajate u permamodelima ne morate da radite naknadno bilo kakvo dohranjivanje, jer oni su celoviti, to vam je organska ishrana u jednom. Što se aktivatora tiče, aktivatori se ne stavljaju na permamodele koji su
nadograđeni iz prošle sezone, jer to je pitanje ovde. Permodeli iz prošle godine se nadograđuju, oni su već aktivni, nemate potrebe da stavljate aktivator, oni vrve od mikroorganizama, samo je potrebno, oni će se sad aktivirati u ovom, čim ugreje, jer permodeli su sami po sebi topli kreveti, zato se i ranije ulazi u setvu, jer oni su topli, jer znate kako, u komposterima imate toplotu koja se oslobađa usled tih aktivnosti mikroorganizama. Tako se i u permomodelima oslobađa toplota i to je ono ključno što nam na početku pomaže da biljke ranije sejemo i da biljke ranije bujaju, zato što je njima toplo, dakle pod nogama ili, pošto je koren biljke, mozak biljke, pod glavom im je toplo. Dakle, aktivatori se stavljaju samo na početku, prvi put, ako prvi put radite permomodele, jedan put kada je u pitanju seno i 3 puta kada je u pitanju slama. Idemo dalje na pitanja. Na karti semena varžinskog kupusa imaju brojevi 1, 2, 3. Objašnjeno mi je šta to znači, koju da kupiš, pa uvek kupiš jedinicu. Mislim, oni imaju različite načine označavanja. Sad bi to trebala, firma najbolje da objasni, to može da se odnosi na klasu, a može da se odnosi na kalibraciju, dakle kalibracija semena. To bi najbolje bilo samo pitati, jer ti brojevi ne znače kod svakog isto. Dalje, do kad se može sejati raštika raštan, kad se očekuje da se može brati. Marinela, pa može se još uvek posejati raštika. Dakle, mi u februarskom rasadniku, Marinela, mislim da si ti kontinent, dakle u februarskom rasadniku imamo kupusarice a jako si na primorju, dakle, jako je bitno da se to, ono što ti nedostaje, ono moraš da poseješ sada. Dakle, još uvek se može posejati i ona očekuje da raštika se može brati već kad razvije prve listove, dakle, ako se sada poseje i presadi, sad se već kasnije, naše raštike su već presada, a očekuje se prva berba tamo negde u junu mesecu prvih listova. Da li još uvek mogu da posejem februarski rasadnik na otvorenom? Da, možeš do 15. marta se za kontinent, pošto je više na kontinentu, postavlja februarski rasadnik. Nemojte bez presade, mislim i da ništa niste posejali. Evo, sada ništa niste, prvi put ovo gledate, prvi put želite da postavite baštu, jako je bitno da postavite rasadnike, pa kad stigne, kako da kažem, uvek se nešto može kupiti, ali mi ne možemo da predvidimo koliko će brzo da rastu neke biljke, jer mene nekad toliko neki rezultati iznenade, recimo, baštovanka je htela da posadi kelj, posejala je kasno kelj. Ja sam rekla, pa nisam sigurna da će to stići, ali je stiglo i ona je brala keljove ogromne. Mislim, ko sam ja da kažem da neće stići? Znate, biljke daju ovde glavnu reč. Prema tome, nemojte bez presade u sezonu. Moje pitanje je, Ljiljana pita, da li postoji neko pravilo kako znati koje seme treba svetlo, a koje je tamo za nicanje? Ne postoji seme koje treba svetlo za nicanje. Za nicanje je potrebna toplota i vlaga, odnosno za klijanje. A za nicanje, ja se izvinjam, ovo je pitanje za nicanje, pa sva semena niču na svetlu. Dakle, za klijanje nam je potrebna vlaga i toplota i kada klija odmah mora da ide na svetlost. Verovatno se ovo odnosi na crvenu i plavu zonu, nije mi baš sasvim jasno pitanje, ali zapravo sve biljke niču na svetlosti. Ukoliko nisam razumela pitanje, ti ćeš ga ponoviti u učionici pa ću ja detaljnije da objasnim. Dakle, svaka biljka za nicanje treba svetlost. Ja ne znam da postoji neka biljka koja niče u tami, a da je ja uzgajem. Idemo dalje. Bičice, devojčice. Ovo je baš lepo. Meni je lepo kad me uči, oni se zovu devojko i onda ja cijeli dan samo tražim da bi se zovu devojko. Da li je moguće u paru saditi dve različite sorte paradajza, determinantnu i indeterminantnu? Pa ne savjetujem da se mešaju te dve sorte, zato što, mislim, mešaju se i meni se pomešaju, ali onda determinantnu sortu ti pogrešno
kanališeš. Determinantna sorta se ne urezuje, njoj se skida samo donje lišće i ona se ne urezuje, indeterminantna se urezuje. Ali, ako znaš koja je sorta koja, ako si svesno spojila te dve sorte, to je jako lep prizor. Ja sam često imala takve kombinacije gde se niska sorta nalazi uz visoku sortu i to zaista onako bude lep prizor. Različite sorte su i lep prizor u bašti. Recimo, znate kako ja sejem te različite šarene sorte paradajza, pošto ja imam zaista ogromnu kolekciju paradajza i to je problem kad treba da posejem. Uglavnom biram one koje moraju da se obnove i evo skoro sam posejala svoj prvi paradajz koji sam ikada nabavila od tih starih sorti, u pitanju je čokoladni šeri i nikao je, da seme je staro 10 godina, dakle 10 godina izvukla sam kesicu i nije nekako došao na red jer 1600 sorti paradajza imam i kad dođe na red i eto 10 godina stoji to seme i nakon 10 godina je to, kako bih rekla, ima presto taj paradajz i sada sam zaista nekako povezala taj ciklus, jer ta prva sorta, sećam se i kako sam je sačuvala, prosto sam na toj prvoj sorti sve živo naučila, pisala sam baš o tome u boravku. Uglavnom, mnogo je lepo kada su različite sorte povezuju, jer ja vam ovako sejem šarene paradajze. Uzmem, izdvojim kesice, sorte koje ću da sejem, svake godine 50 različitih sorti idu na obnavljanje i samo iz svake kesice uzmem prstohvat semena i stavim na gomilu i ta gomila se sakupi, tu gomilu stavim u jednu kesicu i to je mešavina paradajza i onda ih u 2 žardinjere sejem. I kada one niknu, ja njih spajam, nema veze da li je determinantna ili indeterminantna, jednostavno ih spajam, dakle tako ih sadim, jer ja znam koja je sorta, ne moram posebno da obeležavam, bitno je samo da se sorte umnože. Dakle, evo, dobila si i ono što nisi htela, savet o mojim kako da uzgojiš, odnosno kako da poseješ veći broj sorti. Imamo dalje, zašto u čaše graška i slanutka stavljam po 5 ili više zrna, zato što je klijavost loša, ali generalno to su kulture koje se uzgajaju u kolektivu i jako je bitno da je, znači minimum 5 sadnica treba da bude u jednoj čaši, ali nekada nam ne nikne sve, kad ne nikne onda se združuju te čaše, da li prilikom orijentacije gredica i PM-ova, kako god, treba uzeti u obzir najčešći pravac vetra na tom terenu. Da, jako je bitno pitanje, jer ukoliko postoji neki uobičajen vetar koji je zaista pravi problem na toj gredici, onda je bitno da se ne pravi otpor tom vetru, da biljke ne budu, jer će vetar kad tad da obori mreže. Ne možete vi tako dobro da udarite te kolce koliko vetar ne može da obori. Da, jako dobro pitanje i to je jedan od parametara koje treba uzeti u obzir. Katarina, da li sadnice mrkve, na makedonskom je ovo, može da se prepikira, koga eso, sad ću vidjeti kako sam razumela makedonski. Ne treba da se prepikira mrkva, da li mrkva treba da se prepikira sadnice ili je da se proređuje kada poraste. Tako je, evo razumela sam. 5 iz makedonskog hoću. Sadnice mrkve se nema nikakve potrebe da se prepikira sve to, već će se proređivati, jer ona se može i presađivati u kolektivu, po 5 komada se presađuje na jedno mesto. Idemo sa idom, kasno sam posejala jesenski brzi uzgoj, ima puno rotkvica malih, na gredici, da li da ih presađujem, ne, ni pošto, jer to će sve procvetati, to je sada spremno da bude materinska biljka, dakle stare rotkvice koje imate iz ljulskog rasadnika ili rotkve, to je apsolutno neupotrebljivo dalje. Ljiljana pita zašto se kosmos više ne spominje kao sideratno cveće u projektima, pa ovako, ja sam o tome baš pričala i prošli put. Kosmos je velika biljka, nema neku veliku ulogu u zaštiti, kosmos je biljka koja povezuje energiju neba, zaista je biljka koja treba da ima
centralno mesto u bašti, recimo da ga posadite negde u centar, ali ne na samim gredicama, zato što u ulozi zaštite integralnih sistema ona nema ključnu ulogu. S obzirom da je velika biljka i da jedino rezivanjem kosmosa možete da kontrolišete njegovu širinu, ona zauzima prostor kao što zauzima prostor jedan paradajz, pa onda u skladu sa tim nema nekog smisla. Kosmos možete uvek izvan bašte da sadite, jer ovo cveće koje je uključeno u svaki projekat, sideratno cveće, ima ključne uloge u sistemu zaštite. Dakle, tu je jako bilo važno napraviti dobru selekciju da se usklađuje sa potrebama jedne bašte, jer pazite, ove bašte, ovi projekti su pre svega u sebi sadrže mogućnost da sa malog prostora imate veliku količinu hrane. Tu je svaki prostor bitan. Tu ne sme, što bi rekla u mom selu, nijedan prostor da ode u budale. Znači, ne možete da stavite nešto što vam nije od ključnog značaja za zaštitu, a da pritom zauzmete prostor veliki. Kosmos je jako lepa biljka, ali može uvek da se napravi zid od kosmosa, da se stavi u sredinu jedan kosmos, ali ne na gredice. Ne možete da vidite kosmos ni u mojoj bašti, jer zašto ja obožavam kosmos, ali ja moram da budem primer bašte. Dakle, ja moram da budem primer onoga što vam govorim. Zašto neke paprike, paradajzi seješ kolektivno, a samo neke pinciraš, odnosno pikiram? Pa zapravo ja sve sejem kolektivno, pikiram nešto što mi je preraslo u visinu. Nema veze da li gusto sejem, znači u principu ja ne proređujem ništa jer je ona ovako mala papričica koju posavitu baštu jedna vrlo brzo kad se dočepa permamodela bukne, jer samo kada mi prerastu biljke, jer crvena zona je bila unutra, imali smo ledeni talas i ja sam znala da će ona da preraste i pustila sam je da neke videli ste da su neke kulture prerasle, neke nisu, ali ona će se duboko upikirati, ja sam već 2 sorte upikirala, samo to. Znači, kod mene je sve kolektivno, jer kad se setim nekada onih silnih čaša, gajbi, unošenje, iznošenje, izvinite, mnogo vam je lakše da unesete gajbu, da samo unesete gajbu, odnosno da unesete žardinjeru, a u toj žardinjeri 50 sadnica. To je lakoća. Žardinjera se uvek može staviti na sim, zato sam izabrala žardinjere. Šta radimo kada nam u čašama od 5 zrna, na primjer graška? Aha, to sam već rekla. Ukoliko nikne manje biljaka u čašama, onda se one združuju. Zašto se one združuju? Pa zato što imate određeni broj sadnih mesta u bašti. Nema nikakve potrebe da vam na jednom sadnom mestu bude jedna biljka iz te čaše graška, a da ovde imate 5 pored. Vi gubite potencijal tog sadnog mesta. Dakle, vaše sadno mesto može da primi 5, 6, pa i više biljaka i onda bi bilo dobro to sve iskoristiti. Eto, odgovorili smo na pitanja. Aha, Andreja je pisala izvan 2049. Andreja, mogla si ovde pišeš. Ljiljana Dramlić ima problem sa artičokom. Da, dakle, koren artičok je jako ukusan voluharicama, pretpostavljam, i ne može da je sačuva. Pita da li može u balkon bio bašti artičoku da sačuvaš preko zime i na proleće da presadiš. Pa prvo, artičoka ne ide u permamodele. To je broj 1. Artičoka nju najbolje treba da, najvažnije da je tretirate kao drvo, jednako kao šparaglu. To je nešto što ide u zemlju, pravi se tunel, pravi se sadnica kao da sadiš voće. Dakle, mnogo je važno da znamo s kojim biljkama raspolažemo. Rabarbara, recimo, ni ona ne ide u permamodel, možete vi to da posadite. Ne kažem ja da ona neće uspeti u permamodelima, nego to je stablo koje godinama, špargla recimo, 50 godina može da vas hrani, jednako i sa artičokom, to je ogromno stablo, ona nije za permamodele. Dakle, mnogo je važno da mislite o budućnosti, kada postavite svoj projekat bašte, on se rotira i vi ga koristite godinama, doživotno, možete da ga okrećete. Naravno da uvek vas dočeka nešto na integralnim sistemima, ali to nije bitno, to se sve poveže. Mnogo je lepo recimo kada rotirate svoju gredicu pa vas sačeka na integralnim sistemima neko cveće, a vi dodate još cveće, odnosno sideratno cveće za narednu sezonu. A artičoka ne ulazi u te kombinacije, ona uvek mora da ide izvan bašte. Dakle, izvan bašte i savjetujem
da se ubaci samo u veću saksiju, dakle, mnogo je važno da saksija ima makar 10 litara i to njoj neće biti problem. Da li bi pojasnila malo bliže razloge da se paradajz vodi na jednoj grani? Tačno je da mu se uklanjaju svi zaperci. U eksperimentu prošle godine sam ga ostavljala 3, 4 pa i 4 glavne grane, plodovi nisu bili manji, a bilo ih je više, pošto su sa više grana, nego tamo sam Znači, pitanje je Andreje orezivanje paradajza. Ti možeš da ostaviš paradajz i na 5 grana. To nije nikakav problem, ali to sve zavisi od sezone. Dakle, mi smo imali jednu sušnu, 2 sušne sezone. Ukoliko ostaviš paradajz na 4 grana, a imaš sezonu plamenjače, ti u tom trenutku imaš veliki problem. Paradajz ima svoj potencijal. Na 4 grana će naravno dati kasnije urod. On ne može dati na 4 grana raniji urod, jer on 4 grane mora da nahrani. Dakle, ovde je bitno kad se radi orezivanje paradajza, da razumemo zašto se radi orezivanje. Mislim, mi sad ovde bavimo paradajzom, njime ćemo se tek baviti. Orezivanje paradajza se radi da bi se brže došlo do plodova i da bi se preduhitrile nevolje koje mogu da nastanu u sezoni. Recimo, paradajz koji ostavite, kao što ja ostavljam eksperimentalno na 4 grane, ne urezujete, taj paradajz kasnije dospeva za berbu. On ne može da dospe za berbu jednako kao moj paradajz koji sam ja vodila, koji sam ja dovela, gde sam kompletnu hranu paradajza usmerila na plodove, on nije gubio ni na šta drugo. I u sezoni plamenjače ovakve stvari su ključne, jer da smo imali sezonu plamenjače, paradajz koji sam ja vodila na jednoj vodi, jednoj grani i tvoj na 4 grane, ja bih imala berbu, ti bi izgubila paradajz, zapravo tvoja berba ne bi stigla do berbe. Dakle, orezivanje ima samo jednu funkciju, da što pre stignemo do plodova, da usmeravamo, kao generalno urezivanje, usmeravamo hranu paradajza u pravcu plodova u situaciji kada možemo da predvidimo neke nevolje u bašti. Sad je pitanje da li u sušnim sezonama treba urezivati paradajz. Po meni uvek treba urezivati paradajz, jer je to tehnika koju kada savladate, onda znate da će vam pomoći da dođete primarno, jer indeterminantne sorte su visoke sorte. Vi možete doći vrlo brzo do 7. sprata. Ako idete na to na neki način dođe, kako bih rekla, količinski isto, jer vi ako imate 4 vode, vi ne možete tako brzo da dođete do 7. sprata. Ne može sve 4 grane da odhrani koren istom brzinom. Tako da je ovde bitno šta čovek želi. Ne mora se ništa orezivati, ali ako se ne orezuje i desi se sezona plamenjače, teško da ćete se izboriti sa tom količinom posla oko toga. Dakle, paradajz nam je vrlo osetljiva kultura u bašti i zato se uvodi tehnika orezivanja. Idem na ova pitanja. Ovako, došli smo do Marija. Moja parcela je udaljenosti 1 sat od mesta gde živim, idem jednom nedeljno i da li je realno da mogu da postavim projekat bašte. Pa ovako, Marija, ne da je realno, nego ti zaista nemaš nikakav problem, sat vremena nije veliki razmak, odnosno velika razdaljina do bašte. Drugo, jednom nedeljno sasvim dovoljno da se ode. Ja moram da kažem da sam ja jako dugo bila baštovan koji jednom nedeljno obilazi svoje bašte, zato što bila jako angažovana, puno posla i dan danas ja zapravo imam malo vremena za baštu, jer mi i snimamo puno, jer kada je u pitanju snimanje je posvećeno tome, sve što radim posvećeno je tome, ali free gardening bez snimanja, to je nešto što ja imam jednom nedeljno i to možda samo pola dana. Dakle, ja mogu da se slobodno tretiram kao vikend baštovan koji ima pola dana za svoju baštu, sve ostalo je namenjeno snimanju. Zapravo je najvažnija stvar da kada si vikend baštovan, to je bez problema, može da se postavite bašta i da bašta bude efikasna, znaš tačno kako da isplaniraš svoje korake, pa recimo vikend baštovane uglavnom petkom dolaze u svoju baštu, to treba zaista da bude mesto, odnosno dan kada se
pregleda stanje, kada se vidi da li ima nekih problema u bašti. Subota je uglavnom dan kada se najviše radi u bašti i nedelja bi trebalo da bude dan kada se zaliva, kada se eventualno rade neke berbe. Uglavnom, ja moram da kažem da je moja bašta uglavnom bila vikend bašta po pitanju, ako mogu da se poredim, nema veze što mi je bašta ispred kuće, odnosno po dijagonali, jer ja sam se njoj posvećivala na isti način. Mi imamo baštovane koji žive na mnogo većoj razdaljini i koji jednom u 2 nedelje odlaze, neki čak jednom u 3 nedelje i oni imaju vrhunske rezultate, odlične su baštovane. S obzirom da ti, evo ovde pišeš da imaš projekat bašte, tebi je to zaista jednostavno, zato što ti tačno znaš šta treba da radiš. Jako je bitno da se prepustite zonama i koracima. Nemojte da im pružate otpor. Čovek ima potrebu nekako da sebe sapliće, što ja kažem, da sebi pravi klopke. Jer se uvek nešto, neki čvor naprave, uvek se neke izmene rade, jer znate, ako vam je urađeno ono što zaista tvrdim da je apsolutno celovito i savršeno, ne treba menjati to. Ako si vikend baštovan, ti ćeš tačno da uzmeš svoje zone, napisat ćeš svoj spisak aktivnosti i samo ćeš to da radiš. Nema veze što kada ti dođeš na svoj vikendicu tebe čeka brdo posla. Tebi je jako važno da budeš praktično ostvaren. Od početka govorim, praktična ostvarenost je ključ naše duševne ravnoteže. Da čovek kaže bravo, ja sam nešto završila, ja sam to uradila. I to je bitno, vikend baštovanjima to od ključnog značaja. Jako je važno da se vaš vikend, jer ja radim s vikend baštovanima, ne pretvori u to da ste vi goniči robova sebi, da vi sama, jer nemate vi onda zadovoljstvo te vikendice, ako vi morate non stop da radite, a i nema veze što ćemo reći, rad u prirodi, baštovanstvo je predstavlja veliko zadovoljstvo, to je i fizički naporno, ali ako imaš jasan plan, kao što ti imaš u ovom slučaju, dakle, Marija je u pitanju. Marija, ti ćeš samo pridržavati se svog plana. Nemoj da radiš nikada izvan ovoga i nemoj da te povede euforija da ti imaš jako mnogo posla i da sve mora da se završi, zato što ne mora sve da se završi. Uvek postoji neki posao koji će da te sačeka i za sve ima uvek vremena. Dakle, bašta na ovoj razdaljini je apsolutno moguća bašta i to nije nikakav problem, naročito ako imaš jasan plan. Imamo još jedno pitanje. Isto je vezano za projekat. Miloš pita, kada kažete trajna vrednost projekta bašte, šta to u stvari znači? Dobro, imali smo danas puno pitanja, to je sad aktuelno, vezano za projekat bašte, a to znači doživotna vrednost. Zapravo mi živimo u svetu kada sve ima rok trajanja, sve što kupite ima rok trajanja i to je nešto što mene prilično iritira. Kupiš nešto i to je ograničeno. Mnogo je važno da se vi, ali to ja primenjujem i na samoj platformi, meni je mnogo važno da se baštovane osamostale i da ne zavise od mene. Ključ ljudske nezavisnosti jeste da ne zavise ni od koga. Dakle, da nemaju direktnu, ja sad ne mogu da funkcionišem ako nemam više svog mentora ili ako nisam više u učionici. Jako je bitno da naučite sve i da se osamostalite. U ovom slučaju je projekat baš urađen po tim principima, da vi nemate godinu svoje sezone, dakle sad vi imate baštu koju ćete postaviti u 2026. godini i posle šta radimo, posle nema, posle gotovo, posle se ne snalazite kako da počnete. Jer ja sam to postavila na osnovu iskustva. Pogledajte, mi imamo individualni program koji ljudi završavaju. Oni završavaju individualni program. Tehnički ja nemam nikakvu obavezu da niti razgovaram, niti da te ljude zbrinem. Zato što oni su završili, oni su godinu dana imali individualni program, njihov projekat je završen, od početka do kraja postavljen, tačka, kraj, nemamo mi šta više da pričamo. Ali Trag biljke nije platforma po sistemu jukeboxa, to su ljudi, to nisu klijenti, to su baštovani koji ne mogu da ostaju na cedilu. Ne može se javi ni jedan baštovan koji je ostavljen na cedilu. Svakog baštovana spakujem za narednu sezonu. Tačno zna šta će da radi u narednoj sezoni, nema veze što nema individualni program, nema veze što on to vreme, sad moram tako da se izrazim, nije platio, ne radi se ovde o tome, mi smo samodrživa platforma, ne radi se o tome da moje vreme košta, ne, radi se o tome da mi imamo ljude pred sobom i da ti ljudi ne mogu da ostanu na pola puta, ne mogu da ostanu izgubljeni. Upravo na osnovu toga
što sam shvatila da ljudi nakon godinu dana tog svog projekta ne znaju da nađu svoj početak. Jednostavno, ja očekujem da su oni za godinu dana savladali, jer ipak se ovde govorimo o nekoj vrsti edukacije, gde ta osoba koja završi projekat treba da uči nekog drugog. To je suština, gde ja stadoh ti produži. Dakle, jako je bitno to da mi prenosimo ta znanja. Shvatila sam da se ljudi zapetljaju, a ja imam zaista prema svojim baštovanima, kako bih rekla, jak materinski instinkt. Imam potrebu da ih zbrinem, da se osjećaju dobro, daj, moje vreme nije bitno, hajde da se ti osjećaš dobro. Po tom principima je nastao ovaj projekat, jer ja moje baštovane mogu da zbrinem. Ja njih mogu da kažem, hajde da vidimo sad kako ću ja tebi da pomognem, da ti i narednu sezonu imaš, jer nije važno što ti taj naredni projekat nisi platila, ne radi se o novcu, nego da ga imaš, da budeš zbrinuta. Ja to mogu da uradim baštovanima koji su u učionici, koji su na individualnom programu, a ne mogu vama. Vi koji kupite projekat, vi morate da budete trajno zbrinuti, zato što vi morate da nastavljate svoje sezone. I zato ovaj projekat ima trajnu vrednost, zato što ima jako dobro urađenu rotaciju. Na toj rotaciji, koja vam piše na svakoj analizi, znači na svakoj analizi je rotacija za 2027. godinu, šta u 2027. Pa onda 2028. godine vraćaš se nazad, rotacija za 180 stepeni. Te rotacije su vam ključne. Te rotacije podrazumevaju da vi uvek jedan isti projekat postavljate na jednom mestu, što znači da vi za godinu dana niste zakovani, niste zakucani, niste zaustavljeni jer ne znate kako dalje, kao što recimo baštovani koji nemaju gotov projekat, kao što je ovaj projekat Bašte 18 i 10 gredica, to je jedan gotov mehanizam koji funkcioniše kao sat koji se okreće, kao sat koji otkucava i taj mehanizam funkcioniše nezavisno. Oni imaju individualne projekte koji su urađeni za svoju baštu za sezonu 2026. Sezona 2027 tehnički mene ne zanima, ali ovo nije, kao što sam rekla, džubok sistem i ne postoji ništa iznad ljudi, ne postoji nikakva administracija koja je važnija od ljudi. Da bih ja to postigla sa vama, s kojima nemam lične kontakte, ja sam uradila nešto što zaista ima trajnu vrednost, nema rok trajanja. Ne mora se postaviti sada, može se postaviti za 10 godina. Ne morate da brinete šta ćete da sejete 2027. godine, jer ovaj isti plan se okreće, on se primi, znači vi od ovog momenta, vi ne morate da brinete. I mi na taj način imamo nove baštovane, imamo baštovane koji nisu zabrinuti. Baštovane, naravno ćete uvek brinuti o predatorskom lancu, ja tu ne mogu da vam pomognem, a mogu da vam pomognem da imate plan koji vas neće zbunjivati u smislu da sad ja ne znam šta ću saditi pored paprike, kao što sad imamo pitanje, ili ne znam kako ću da iskombinujem mahunarki ili luk. Uglavnom, trajne vrednosti su ovde bitne, jer nije bilo jednostavno napraviti takav sistem. Jer ja moram da vam kažem, kada sam to radila, moj radni sto je bio pored, u mojoj spavajućoj sobi, tu je bio krevet. I taj veliki krevet je bio pretvoren u radni sto. Svuda su bili poređani papiri, ja sam bukvalno ručno sklapala zone. Znači, papir do papira, stajala, gledala, spajala, pravila krugove, zapisivala i onda kada je mladi tim ušao, oni su rekli ovo je kao da je komunikacija sa nekakvom drugom galaksijom. Da je bilo baš smešno, ali zapravo jeste komunikacija sa nebom, jer je vrlo važno osposobiti ljude da budu samostalni i najvažnija je stvar da vi budete samostalni. To je ključ uspeha. Ja sam završila s pitanjima koje su bile ovde, idemo pivo na pitanja. Imamo 72 pitanja koja su postavljena. Hoćeš mi izbacivati jedno po jedno? Vi sad čitate pitanja. Mnogo je lijepo što ja ova pitanja sad ne moram da čitam, jer ja gubim vreme čitajući vama pitanja koja su ovde napisana. Da, ovako salata pripada
Mnogo je bitno da kod pitanja napišete i kojoj klimatskoj zoni pripadate, jer to bi mnogo pomoglo, recimo, kod nekih pitanja, ovde ne. A ovako salata pripada plavoj zoni. Apsolutno nema potrebe da ona bude uopšte unutra, odmah pokrivaš, evo sad kad ovo kažem, pokriješ zemljom, izbacuješ napolje, zalivaš i ona se više ne unosi. Idemo dalje. Ovako, crni i beli luk za mladu i staru berbu. Prvo, to je isti luk. Crni luk, to su one lučice koje se kupuju u poljoprivrednoj apoteci ili vrtnom centru. Imaš 3 sorte luka. Danas izašla epizoda o sadnji crnog luka, dakle bilo koja sorta na koju naiđeš, jer to je isti luk. Dok u tom projektu ti ja govorim kako da ga posadiš, dakle kako se sade lučice za mladu berbu i za staru berbu. A što se tiče belog luka, i to je problem, zato što beli luk se ne kupuje u poljoprivrednim apotekama, mislim da ga nema, neke ga apoteke imaju, ali danas sam čula da ga nemaju. Savetujem da odeš na pijacu i neka tržnica i da tamo tražiš, ljudi su jako dobri na pijaci, neće da te prevare kada je u pitanju sadnja, jer nekako ljudi bar mene nikad nisu prevarili, zato što imaju saosećaju sa tvojom budućnošću kada je u pitanju luk. Dakle, tražiš prolećni luk za sadnju i to je sve što ti je potrebno. Koliko ti treba? Pa ne možeš da preteraš. Recimo, kad je u pitanju beli luk, uzmeš kilogram. Kada je u pitanju crni luk, ja savjetujem da uzmeš 3 vrećice, jer luk se uvek može dodavati tokom sezone, jer njega možeš uvek da ubaciš između paradajza, između paprika. Dakle, mnogo je lepo imati uvek mladi luk. Kada je u pitanju luk za mladu berbu, on se zaista i kasnije sadi, vidjet ćeš da ga imaš u projektu. A kasnije, kada se sadi luk, on se ne može kupiti. Dakle, evo sad svima dajem savet da sada kada se sadi luk, kupite uvek vrećicu koju ćete držati u frižideru, zato što u vašim projektima imate luk koji se sadi i u julu mesecu, a taj luk ne možete da kupite. Dakle, lučice crnog luka već sredinom maja nestaju iz prodaje, povlače ih do kraja juna sigurno, ali eto i sredina maja se nekada ne mogu naći i ako želite da obezbedite sebi lučice za leto, držite ih u frižideru, kupite jednu vrećicu i držite u frižideru, nije bitno koje sorte. Potpuno je svejedno, čak je preporučivo da mešaš sorte. Evo recimo u današnjoj epizodi ja sam 3 sorte luka sadila na jednom istom mestu. A što se tiče krompira, za projekat 100 kvadrata, pa zavisnosti koja su pakovanja. Recimo, ako je pakovanje po 10 kilograma, tebi će za projekat, to su 3 gredice, tebi je dovoljno 10 kilograma je krompira sigurno dovoljno, ali recimo krompir može da se sadi i na travi. Tako da ja savjetujem da se uzme 20 kilograma, pa može o sortama puno pišem i puno se, evo izašao je, savjetujem da pogledaš na Instagramu o krompiru. Recimo Liseta, Jerla, Belarosa, to su rane sorte krompira. Ne znam koji je krompir u poljoprivrednoj apoteci, ali nećeš pogrešiti ako tražiš ranu sortu krompira. Znači, može da bude jedna crvena, jedna bela, bilo koja rana sorta je odgovarajuća. Idemo dalje. Znači, 20 kilograma najviše. Decembarski rasadnik. Aha. Nije kasno. Nije kasno, decembar ja sam malo prepričala, februarski rasadnik, setva februarskog rasadnika epizoda koja se odnosi na paradajz, paprike i patliđane. Naravno, klijamo krompir, batat, ali imam vanjski rasadnik, u pitanju je decembarski, januarski koji se ponavljaju. Nije kasno, prema tome samo nemojte bez presade u sezonu. Idemo dalje. Ono što je izduženo treba da se upikira. Dakle, radi se kolektivno pikiranje, to imamo na kanalu objašnjeno, napuni se jedna žardinjera može čistim supstratom, jer kad je u pitanju pikiranje, mnogo se lakše pikira u supstratu nego u mešavini, zalije se dobro, napuni se do vrha, to je taj supstrat zemlja za setvu presade, ne znam kako se zove u vašim vrtnim centrima, i tu se, kada se dobro zalija, onda se ubacuje jedna po jedna
Ja to pokazujem zaista pikiranje, olovkom napravite rupu, pa ubacite jednu sadnicu i razmak među sadnicama neka bude 3-4 centimetra. Sadnice se ubacuju do prvog lista. Lagano, to je kao neka meditacija, ne može tu da se napravi neka velika šteta. Dakle, pikiranje. Idemo dalje. Teren u padu. Ovo je zanimljivo. Ovo bi bilo mnogo lakše da se crta nego da se objašnjava. Znači, strmija padina istok ka zapad. Pa savetujem da bude sever-jug, jer ovde je jedino moguće da se, jer sve ostalo strmije. Dakle, ne mora striktno da bude sever-jug, ali to je optimalno. Imamo mnogo zanimljivih kombinacija, recimo projekat Bašta 10 Gredica se postavlja sever-jug čitav, imamo samo ispravku na analizi 7, to vam je objašnjeno u vodiču kroz postavku bašte. Za 18 Gredica imamo korekciju koju smo moguću korekciju za sever-jug na 4 analize, kompletan se projekat postavlja sever-jug i sever-jug zapravo je dobra postavka bašte, jer mnogo kombinacija odličnih možemo tu da postavimo. Prema tome, ovde nagib diktira da se mora odraditi na taj način. Dakle, po meni sever-jug. Idemo dalje. Makedonče. Ja tamo da učim makedonski. Pa sad sam odgovorila. Februarski rasadnik. Zanimljivo pitanje. Februarski rasadnik u sebi podrazumeva da imamo vanjski rasadnik. Obratite pažnju na taj deo epizode. Vanjski rasadnik je ponavljanje decembarskog i januarskog rasadnika, jer mi sada više nemamo opasnost od mrazeva kada je u pitanju plava zona. Nek padne i sneg nije problem. Znači, nemamo ledene talase i sve to može da se poseje vani. Znači, samo pogledajte tu epizodu. Bobi Slanutak se menja graškom. Znači, samo tamo gde piše u projektu Bobi Slanutak i ne kasniš, mnogo je važno da znaš da ne kasniš, jer kada mislimo da kasnimo, mi imamo onda jednu euforičnu energiju koja nije dobra. Ti rokovi služe da budu podsjetnici da čovek krene. Zamislite sad kad bih rekla nemate rok. Kad kažem posiješ rasadnik kada nemaš rok, biraj kada ćeš. Ljudi se jako loše osjećaju kada nemaju rok, kada nemaju organizaciju. Dakle, rokovi postoje ne da se vi osjećate da ste da niste dobro nešto odradili, već rokovi postoje samo da vam budu početak. Dakle, mi imamo jako mnogo popravnih ispita, popravnih setvi, jako mnogo mogućnosti i to je prednost motivacione biobašte, jer mene uvek nerviralo to kad budem saterana u ćošak. Znači, ako tu ne uspeš, gotovo više nema popravnog ispita i onda ja dođem i kažem ko kaže da nema, hajde da vidimo, napravit ću popravnih ispita koliko god ja hoću i zaista su pomerane granice. Prema tome, Bobi Slanutak samo ćeš posjeti više graška i sve stigneš, samo polako. Idemo dalje. Aha. Kuhinski otpad, moram da vam čudno zvučim sa ovim mojim Da, zato što mi je mnogo lepo što ne moram da čitam pitanje, što možete sami da ga čitate. Kuhinski otpad. Neograničena količina kuhinskog otpada može da ide u srednji sloj ili se stalno dodaje okolo. Kuhinski otpad je aktivator, ja stalno stavljam na pen modele. Pa ne savjetujem da ide bez stajnjaka, nije isto kuhinski otpad. Taj, kako kažem, element stajnjaka nam je bitan i kao jedan deo mikroorganizama koji ulaze putem stajnjaka. Ako nemaš stajnjak, imaš granulirani stajnjak koji se može kupiti. Dakle, po meni bez stajnjaka nije potpun permamodel, jer cilj je da napraviš permamodel i da imaš dobre rezultate. Mi smo ovde u odbrani jedne metode, kako da kažem, jer sad ako se
ti permamodeli ne usloje kako treba, onda oni se neće razgrađivati dovoljno i neće dati dobre rezultate. Zašto to kažem? Zato što kod razgradnje, kod ovih procesa se troši azot i taj CN odnos koji je ključan u kompostiranju, zaista ne želim da se zbunim, jer ne moraš da znaš šta je CN odnos. Zaista to je nešto što je i meni višak trenutno. Mislim, babe u mom selu su kompostirale bez znanja CN odnosa, ali mi je ovde ključno da ti objasnim o čemu se radi. Dakle, kada se razgrađuje ovaj ovaj deo sena koji koristimo, izvinite, ja kad biram reči ja zamockujem, zato što želim zaista da objasnim, a da ne koristim stručne termine. Ne zato što ih ti ne razumeš, nego zato što ne želim nikog da zbunim ovde. Dakle, u razgradnji seno koristi azot. I taj azot mu je potreban u razgradnji, to je potrebno mikroorganizmima koji rade razgradnju. Ako nemaju odakle da uzmu azot, oni će uzeti iz svega ovoga što ti imaš, dakle od te hrpe. Tu kuhinski otpad neće puno da pomogne, jer on nije čist resurs za azot. Da se to ne bi desilo, mi moramo da nahranimo mikroorganizme. Dakle, mi u ovom uslojavanju permamodela ne hranimo biljke, mi hranimo mikroorganizme. Mikroorganizmi dalje hrane biljke. Mi moramo njima da obezbedimo dovoljnu količinu azota u tom CM odnosu, kako oni ne bi od naših biljaka uzimali hranu, jer će one uzeti hranu, oni moraju da žive, to su živi sistemi. Dakle, da bi se oni nahranili, naše biljke neće napredovati. Ako mi njima damo hranu, bukvalno im damo šta treba da jedu, onda naše biljke mogu da napreduju i imamo jednu idealnu situaciju. Zato mora stajnjak. Idemo dalje. Pa jagode su uvek tema. Imam jako mnogo pitanja koje smo dobili, čak su mi sa Instagrama rekli, pa zašto nisi ugradila jagode u taj projekat, stalno imamo pitanje gde su jagode, gde su jagode. Jagode se mogu iskombinovati sa mnogo povrća i imamo playlistu o jagodama. Znači i paradajz i patliđan, recimo odlično se slažu s patliđanima, zato što kiselo vole jagode i patliđan, ali ja zaista jagode ne savjetujem iskustveno. Dakle, ja sam radila te epizode, ja sam ih snimala i uradila sam kombinacije s jagodama, ali jagode su one divljakuše koje vam u prvoj sezoni daju dobre rezultate, ali ako ih skombinujete sa drugim biljkama, vama promaknu ti njihovi staloni, dakle promaknu vam njihovi izdanci, jer ne možete da ih vidite u tom mnoštvu. Dakle, vi imate patliđan, imate paradajz, imate paprike, imate salate sa jagodama i to sve dobro funkcioniše, jagode odlično rađaju, ali promakne vam ono u što treba da gledate. Kada uzgajate jagode, mnogo je važno da ne dozvolite da se jagode šire onim svojim izdancima. Dakle, ti njihovi izdanci su buduće biljke i ukoliko se, što bi rekla u mom selu, vaše jagode tiče, dakle, mnogo lep termin, one nemaju snagu da hrane podmladak i da hrane sebe. A vi u narednoj sezoni imate situaciju u kojoj poželite da pokosite jagode. Dakle, one će toliko da podivljaju, ja ću da vam promakne ispod tih biljaka. Ne pitajte me kako znam. Dakle, mnogo je važno da znate da postoje kombinacije, ali je mnogo važno da znate da dobijete sledeći savet. Jagode ostavite jagodama, posadite ih na poseban permamodel, posadite ih na kružni permamodel, napravite traku 30 cm, recimo 40 cm duga traka može da primi jagode, na 30 cm se sadi jedna. Samo da vam ne bude situacija u narednoj sezoni, jer mnogo je lepo, u ovoj sezoni ćete imati bujnu gredicu, jagode u različitim kombinacijama, vam niko ne kaže da ćete u narednoj sezoni da imate problem jer će one da vam pobegnu, a jagode ne smiju da vam pobegnu ako želite da rađate. Mora se tačno znati koliko jagoda se ostavlja za to tićenje. Znači, ostavite 5 jagoda da vam da podmladak. Sve ostale se moraju održavati, jer ne smete da dopustite da vam one podivljaju i da svaka jagoda pusti podmladak. Dakle, to je ovde odgovor. Idemo dalje. Da. Pepeo je ključan, baš sam danas
U epizodi, u stvari, u nedelju sam snimala tu epizodu, baš sam u nedelju u današnjoj epizodi pričala o tome koliko je važan pepeo kao hrana, naročito lukovima, postoje biljke koje ne podnose pepeo, njih je 3, paradajz, patliđan, krompir, iako ga gledam stalno da ga stavljaju, u krompir, naišao mi neki snimak gde sam videla da se stavlja, ali meni to nije uspelo. Ja smatram da je krompir koji voli kiseliju zemlju, pepeo ne može da mu pomogne, odnosno može da mu odmogne. Jako je važno da znate da pepeo ima više učinaka. Pepeo je kao prvo ima kalijum, kalcijum, magnezijum, fosfor. Kalijum je ključan za razvoj krupnih glavica i vi imate besplatno đubrivo u današnjoj epizodi i pokazujem kako se koristi pepeo, jer ne sme se staviti u velikoj količini, pepeo može da spali biljke, dakle jako je bitno da budete umereni. Kalcijum izaziva otpornost, dakle ako želite one čvrste, tvrde glavice, kalcijum je tu ključan, fosfor i magnezijum utiču na razmenu hraniva na nivou natrijev kalijum pumpe, dakle na nivou ćelijskih membrana. Ja, kao što je rekla Ines, ja sam blago autistični štreber. Tako da ja uvek odem u pravcu tih stručnih termina, nije mi namera. Dakle, kada sledeća uloga jeste da alkalizuje, što je odgovara lukovima. Lukovi vole alkalno, dakle beli luk posebno. Zatim da spreči neke prve probleme. Kada mi sad nemamo let lukove muve, uskoro će ona poleteti, ona ne voli pepeo i nikada neće položiti jaja ako stavite pepeo na vrh permodela ili gredice. Zatim, jako je važno da ih odbranite od skočibuba. Skočibube su one koje nam pojedu lukove. Kad se pitate gde mi je nestao luk, vi onda uvek optužujete nekakve voluharice, miševe, a to vrlo često jesu skočibube i naravno trulež. Gljivica truleži nama dolazi sa lukovima i pepeo je nešto što sprečava razvoj gljivice truleži, jer njoj je potrebna kiselija sredina, a alkalizacijom gljivica truleži ne može da se razvije. Idemo dalje, pepelom, tako je. Tebi se ne smanjuje broj pitanja tamo. Ja vidim da je stalno isti broj pitanja sa strane. Pa ovako, što se tiče što se tiče grana od masline, mi ih koristimo za uslovljavanje permamodela. Dakle, ne postoji grana koju ja ne iskoristim. Ako je nisam stavila kao kabasti sloj, ne treba mi naravno uvek kabasti sloj, ja sam već u podzemnim permamodelima, ali vrlo često grane koristim da podignem nivo sa strane, nekada permamodel padne, ide u drobilicu. Drobilice, ja imam 2 vrlo funkcionalne drobilice, nikada to nisam snimala, zato što, ne znam, nekako mi to nije bilo pod ruku za snimanje, ali drobilice su vam vrlo efikasne, zato što vam usitne i onda to možete da koristite za malčiranje. Ne treba da se udalji od voćke, jer to je pitanje da li zbog nekakvih potencijalne patologije ili nešto, jednostavno, mislim, fizički će smetati grane u voćnjaku i voćnjak treba održavati, tako da on se fizički uklanja iz voćnjaka, ali ne zato što je neophodno, zbog nekakve potencijalne patologije. Prema tome, u ovom slučaju kompostiraš sa stajnjakom i travom i to savjetujem da se one usitne u nekoj drobilici. Kada nisam imala drobilicu, meni je bila meditacija, sekirica, pa onako da ih usitnim i onda se zaista u narednoj godini one pretvore u stajnjak. Idemo dalje, odnosno u kompost. Ne treba pikiranje. Kao što sam rekla, nastala motivacija bio baš sa humanim vrednostima, tako ti rasadnici imaju humane vrednosti. Humane vrednosti se odnose upravo na nepotrebne aktivnosti. Ja sam se bavila mnogo nepotrebnim aktivnostima i zaista ja kad vidim te slike, sada kad izbacim memories na Facebooku, a ono čaše, dakle zaista gajbe pune pikirane presade, to je trebalo sve ispikirati i odraditi. To je nešto što sam ja sad svela
na takav minimum, samo kad je neophodno da se spasi nešto, tada se pikira i pikira se kolektivno. Prema tome, ako si pratila sve po propisu, nema pikiranja, nema nikakve potrebe, sve to raste u kolektivu. Prošla godina kompletna bašta je kod mene posađena iz kolektiva. Ja se izvinjam, imala sam nekih 10-ak paradajza koji su pikirani s razlogom da pratim da li će oni dospeti ranije ili ne, to apsolutno nema nikakve veze, to ima veze da li je kasna ili rana sorta, ali kompletan je paradajz posađen iz kolektiva. Ove sezone bio je susret biobaštinarima, za vas koji ne znate, u pitanju je jedina, kako kažem, živa, uživo zajednica sa platforme Trag biljke u Banja Luci, biobaštinari s kojima se viđam jednomesečno sigurno se okupljamo i upravo smo svi doneli odluku da posejemo sortu paradajza koju sam ja nabavila. U pitanju je jedna vrsta šljivara koja determinantna sorta, dakle buš sorta, i ove sezone planiram da uradim nešto potpuno drugačije, a to je da one se ne vezuju, dakle idemo sa ležećim uzgojem, bez podizanja na mreže ili na bilo kakve nosače. U pitanju je rana sorta koja dospeva. Dakle, do mene je došao onaj hibrid koji se koristi za industrijsku proizvodnju, kesica, i kod industrijske proizvodnje oni mehanizacijom beru te paradajze i upravo sam rešila da svi vidimo kako će to izgledati, vi ćete videti, ali kako ću ga ja saditi, naravno iz kolektivno je posejani nikao, samo ću na mestima gde su bili nekadašnji permamodeli, oni koji prate YouTube kanal, onda su videli da sam ja morala da suzim baštu zbog suše i ne samo što sam suzila baštu, nego sam digla permamodele i iskoristila ih za nadogradnju jer nisam imala sena, nisam imala trave, nismo kosili, prosto nije bilo trave, sve je bilo spaljeno i tada su mi ostali sada gola mesta, ogoljeni permamodeli. Sad na tim mestima, ako je od letos ništa nije posebno rađeno, naravno to se sad tretira kao neka vrsta pitomije ledine. Ja planiram da ašovom iskopam rupe, ubacim paradajze u mešavinu, odnosno malo prepitam tu zemlju na određeni razmak i samo oko tog paradajza stavim 10 cm sena, naravno pospejem stanjak i na taj način sadim paradajz. Njega ću samo zalivati, ništa oko njega neću da radim i onda ćemo svi zajedno da pratimo kako to funkcioniše, kakva će biti berba. Dakle, to vam je onaj šljivar koji se suši i koji se koristi za pelate. Piše da je za 70 dana dospeva za berbu. Hajde da vidimo, eto, zajedno ćemo to da pratimo. Znači, ništa, pikiranje direktno iz žardinjere. Idemo dalje. Pa bilo čime se mogu, kada su u pitanju borovnice, ovo sam pitanje videla u komentarima, kada smo počeli sa live-om, odnosno pre nego što smo počeli, ti si ovo pitanje postavila. Ovako, borovnice se mogu bilo kojim tekućim biljnim đubrivom, jer kada su u pitanju đubriva, tu mi ne možemo da govorimo o đubrivu koji će nam izazvati tu ekstra kiselost koju trebaju borovnice. Postoji đubrivo koje se pravi od borovih iglica. To đubrivo je vrlo pogodno za borovnice. Dakle, tekuće biljno đubrivo koje se fermentira jednako kao sva tekuća biljna đubriva, ista je receptura, kilogram biljne mase, 10 litara vode, onda se zaliva 1:10 sa vodom nakon fermentacije i nekako se pokazalo da je to đubrivo, tekuće biljno đubrivo, nekako najpogodnije. Ne mora da budu sveže borove iglice, nemojte da čerupate sada borove, nego prosto borove iglice koje se nalaze ispod stare grane, jer isto je funkcionalno da li je suva masa ili je sveža masa i stavlja se u istoj količini. Tako da se to meni pokazalo kao najfunkcionalnije kada su u pitanju borovnice, jer kao što sam rekla, one vole ekstra kiselo. Idemo dalje. Zavisi koliko su stare. Ovo me pitanje zbunjuje. Ako si, Ivane, tu, možeš da mi pojasniš, imam neke stare mrkve koje su proklijale. Ako misliš na staro seme, nema nikakve veze. Staro seme
se može, jer čim je klijalo znači da je u pitanju seme, jel? Pomozite mi ako ste bolje razumeli ovo pitanje. Znači, staro seme mrkve ako je proklijalo je potpuno u redu, zato što je klijalo i možeš ga posaditi. Tako da eto, ja sam tako razumela ovo pitanje, ako nisam i ako si tu, možeš u komentaru da mi pojasniš o čemu se radi. Idemo dalje. Pa ima jako mnogo sorti jagode. Malo je nezahvalno ući sada u te sorte, traže samo mesečarke, ima ih zaista puno i sve su sorte dobre, sve ono što se može naći u rasadnicima, na 30x30, u prvom modelu nemaš nikakvo održavanje, malopre sam pričala o jagodama, samo treba voditi računa da se redovno orezuje, i da se redovno zaliva. Dakle, jagode se sada sade od kraja marta, ne savetujem da to ide ranije, jer njima je sada potrebna toplota zbog korena koji je osetljiv na hladno vreme. Jedna je stvar ozima, odnosno ta jesenja sadnja koju smo radili, one su se već primile i adaptirale. Dakle, nemaš nekih velikih obaveza oko jagoda. Uzgoj permamodelima je jednostavno. Napraviš permamodel, napraviš gnezda dobro nahraniš, 3-2-1 mešavina, i ubaciš jagode na razmak 30x30. Znači, jedan permamodel ti može stati 4 reda jagoda i to je zaista velika količina. Samo ih zalivaš i to je sve. A bilo koja sorta mesečarki, jer znate kad su u pitanju sorte nije zahvalno jer u rasadnicima jako je bitno da kada kupujete vidite koji rasadnik je vama blizu, koji je vama rasadnik prijemčiv, da vidite sadnice. Mislim nekako online, ja ne volim online kupovinu sadnica, jer onda vi ne znate ni kakva će vam sadnica doći. Tako da bilo koja od mesečarki je odgovarajuća. Idemo dalje. Ovako, ovde ne piše koja je klimatska zona u pitanju, ali pretpostaviću da je u pitanju kontinent. Što se tiče negovanja, oni nemaju nikakvu posebnu negu osim zalivanja i ne treba im dohrana. Dakle, to je treća kategorija plodoreda i rasadnik koji se uopšte ne dohranjuje. Kada se presadi u baštu, savjetujem da se pogleda kratki video presadnja graška. Jako je bitno da se pogleda jer ja tu dodajem 2-3 šake zemlje i taj grašak se odmah prima, jer nije dovoljno samo da se spusti unutra. Meni je dovoljno, odmah da vam kažem. Dakle, ja sam uvek dala savjet da samo se spusti ta čaša graška u permamodel, ali je praksa, to je sve ono što vam govorim sve vreme, da ja zapravo jesam zbir praksi i da iz mene progovara mnoštvo iskustava, a statistika pokazuje da su baštovani dosta gubili tako grašak. Dakle, pogledaj kratki video presadnja graška i nakon toga ga samo zalivaš. Dakle, kada se presadi grašak treba vodu. Mora se zalivati gotovo svaki dan prvih nedelju dana da se on primi, jer na taj način zalivanjem se taj njegov koren nekako raširi, kao da se koren prepitomi. Posle toga zalivanje može da se svede na jednom 4-5 dana, jer kad govorimo o ranoprolećnim zonih sistemima za brzi uzgoj, a grašak to jeste, njima treba više vode. Za njih ne funkcioniše jednom nedeljno zalivanje permamodela. Zato što oni nisu u permamodelima, oni su u svojim gnezdima i tunelima. Dakle, oni kao da su u saksijama, pa im najbolje da tako to razumete. Nema veze što su narasli, oni se presađuju 1.3. 1.3. je termin kada se radi direktna setva i presadnja. To je ono što sam pričala na početku. Dakle, jednog dana uđete u baštu i tog dana radite direktnu setvu i presadnju, grašak je gotov. Dakle, završavate. Zato imamo spremne sisteme. Ako su spremni, kad kažem sistemi, spremni permamodeli. Ako su vam spremni permamodeli, nemate vi šta. Napravite mešavinu u nekoj kanti, idete redom, završite grašak posejani, gotovo. Nemate više posla sa graškom. Grašak je završen do jesenje setve, mi nemate šta sa graškom. Ako su narasli, samo se malo dublje posade, polože na permamodel i ne smeta to njima. Grašak će vrlo brzo da se ispravi i da ojača. Idemo dalje. Ubrus
Pa, to je verovatno ovaj dvostruki, pa ne bi trebao da on pravi, em, problem, zato što smo mi nekada na vati, presađivali. I nisam sigurna da je poleganje zbog toga uslov. Za poleganje nije samo zadržavanje vlage, već zadržavanje vlage je korisno kod naklijavanja. Savetujem da se ove biljke pikiraju i eto imaš jedno iskustvo koje ti nije odgovaralo, jer to iskustvo je ovde dragoceno, što znači da kada je u pitanju ubrus treba neki tanji ubrus da se koristi, ali generalno kod poleganja je uslov pre svega prerasla sadnica. Dakle, mi uvek napravimo još neki dodatni kuršlus, nije samo ubrus ovde u pitanju. Dakle, samo ih pikira i to je u redu i evo, imaš jedno iskustvo više, a imamo i svi. Znači, to tvoje iskustvo nije ostalo, kako da kažem, uzaludno samo za, ne kažem da je uzaludno samo za tebe, ali evo koliko mnoštvo je dobilo to tvoje iskustvo i niko više neće napraviti tu grešku. Tako da, eto, hvala ti na tome. Idemo dalje. Pa to sad zavisi. Prvo, ne treba da govoriš da uopšte negde grešiš, jer ovde uopšte ne mora da bude neka tvoja greška. Dakle, prošla godina, nisi napisala da li je postavljena samo jesenja zona, jer oni baštovani koji su kasnije sejali, mi smo imali ranije mraz, imali smo malo jaču zimu i ako je neko kasnije posejao neke kulture, te kulture se nisu dobro prošle u ovoj sezoni. Dakle, mnogo je važno da sebi daš šansu da ne misliš da je do tebe, da ti negde grešiš, jer najgore je kad mi sebe, kako bih rekla, optužimo nepravedno, da smo napravili neke greške, a zapravo sezone se razlikuju, jer nije svaka sezona se razlikuje. Svaka sezona je drugačija, ali je mnogo važno recimo da se na vreme obavi setva. Kada je u pitanju zimska zona, zimsku zonu sam završila 1. oktobra, 31. septembra tačnije, mnogo mi je važno da ne bude oktobar, i ona je završena, ona je uveliko bila u berbi 1. novembra, jer mnogo je važno da ako već prepoznaješ taj tvoj klimat, da je on par stepeni hladniji, ja sam na 520 nadmorskih, dakle kod mene je zaista hladno, mislim kod mene zima, ali je poenta u tome da ja upravo zbog toga sejem u prvim rokovima, ja ne čekam poslednji rok, jer mnogo je teško kada recimo 15. jula sejete zimsku zonu. Pazite, to je na neki način apsurd. Mi se tad borimo sa vrelim talasom. I dok ja zalivam tu svoju zimsku zonu, spašavam od vrelog talasa, to u tom trenutku je prilično apsurdno ljudima. Ljudi misle na godišnje odmore, oni uopšte spašavaju svoju baštu koja već postoji od vrelog talasa. Njima apsolutno ne pada na pamet da ubacuju kupusarice, da ubacuju bilo šta 15.7. Određeni procenat baštovana koji ispoštuje te rokove ima vrhunske rezultate. Dakle, mnogo nam je važno da u tim trenucima ozbiljno shvatimo zimsku zonu. Možete da vidite berbe u mojoj, te berbe, kako kažem, ta zimska bašta je hranila mnoštvo, najmanje je hranila mene, jer meni nije potrebno 37 permamodela i zaista kada vidite one azijske kulture, ja zaista razumem zašto su one tako izdašne, jer ako imate 4 mibume, vama ne treba 50 kao što sam ja ih imala. Ta mibuna, dakle mibuna je biljka koja vas hrani u ogromnoj količini. To su veliki grmovi, jer ja razumem da te azijske salate moraju jednu takvu populaciju da nahrane i sve njihove kulture su izdašne. One amsoi, to su ogromne biljke, to su ogromni listovi, to je nešto što zaista raste, kako bih rekla, vrlo brzo, jako brzo napreduje. Ali kompletna ta zimska bašta koja je postavljena, svaka berba je transparentno pokazana. Ja i sada imam berbe iz zimske bašte. Iako sam ja nemilice brala zato što sam u jednom momentu pomislila pa ovu hranu niko neće pojesti, hajde da delimo, hajde da pakujemo ljudima hranu. Znači, nisam razmišljala o tome da bih mogla da ostavim za kasnije snimanje veću količinu te hrane. Zašto to govorim? Ja sam sve to posejala na vreme i ova zima je pokazala da sam sa nekim permodelima kasnila.
Znači, zašto? Zato što je zima bila oštrija, klimatski uslovi su bili drugačiji nego prošle sezone. Znači, ja ove sezone moram setvu da pomerim za moje klimatske uslove, ne može da se čeka 31. septembar. Moji klimatski uslovi podrazumeva da ja do 1. septembra završim sve i tačka. Dakle, nema više setve. Hoću da kažem da je ovo sezonu iskoristi da prepoznaš te svoje klimatske uslove i da se nađeš u toj zimskoj zoni, jer ne mogu da propadnu biljke preko zime. Ja imam -20, dakle, kod mene je zaista zima zima. Eto, nadam se da sam pomogla, idemo dalje. Pa imam, pa ovde apsolutno ne može da se uzgaja u zemlji, ovde savetujem uzgoj u permamodelima, jer ćeš uvek imati posla sa glinenom zemljom. Permamodeli su i nastali kao jedan mehanizam da premosti sve te tehničke probleme, jer permamodeli se postavljaju na šljunku i na stenama i ljudi imaju berbu, ne bukvalno na steni, razbijene stene, dakle u Šibeniku su bukvalno na tim razbijenim stenama postavljeni permamodeli. Oni su prošli mnogo testova, tako da savetujem da razmišljaš isključivo o uzgoju permamodelima koji će tebi da olakša život, a s druge strane voda je ovde problem. Ako nemaš vodu, to može da bude problem. Dakle, mora postojati nekakav način da se zalije, jer mi ne možemo da zavisimo samo od kiša. Mi imamo kišu u prolećnom periodu, ali ove 2 sezone su bile ekstremno sušne i ljudi koji nisu imali vodu nisu mogli da iznesu sezonu. Nema veze da li su permamodeli ili u pitanju zemljana bašta, jednostavno bez vode se nije moglo. Tako da ovo sa zemljom je rešeno permamodelima, ali sa vodom, voda se na neki način mora obezbediti, mislim postoje različite cisterne koje mogu da se napune, tako da eto, mi imamo baštovanku koja, verujte mi, nema vode u svojoj bašti, ima projekat od 18 gredica, živi u Banja Luci, a ja sam onu domišljatost još nisam videla, ona je one male kanistere, kako se zovu, za vodu koja se kupuje, ona imala tačno mesto u autu za 36 tih kanistera malih od 5 litara i ona je nosila u svoju baštu. Ja moram da kažem da ja lično, da nemam vodu, nema šanse da bih imala, da bi me išta sprečilo da siđem do potoka koji je, nije mi blizu, dakle nije mi blizu i vrlo je naporno sve strmo, ali ja bih vodu za baštu obezbedila. Prema tome uvek postoji način da se to obezbedi, jer permamodeli kada se dobro zaliju, oni su prilično samodrživi kada je u pitanju voda. Idemo dalje. Pa dobro, ja sam na to pitanje u principu odgovorila. Bilo koje đubrivo, tekuće biljno đubrivo na bazi azota i fosfora, dakle azot je potreban u prvoj količini, u pitanju je recimo tekuće biljno đubrivo koje se ne prave od resursa, jer ja sad uzimam u obzir da ti nisi sa platforme i da ne znaš taj program, dakle ti možeš kopriva, detelina, resurs bagrem, resurs za azot, imamo jako mnogo resursa za azot, ali kilogram recimo detelina u 10 litara vode dobije se fermentacijom tekuće biljno đubrivo na bazi azota. Da me neko ne bi pogrešno razumeo, o tome pričam, jer ako kažem azot, ljudi mogu da pomisle da je u pitanju mineral, hemijski mineral, odnosno hemijsko đubrivo, i fosfor, imamo dosta resursa, recimo slezovke divlje su resurs za fosfor, ali sve to možeš da rešiš mnogo jednostavan način. Ja za voćnjake uvek savetujem tekuće biljno đubrivo na bazi ambrozije. Ljudi, vi imate ambroziju koja je
biljka na poternici, u pitanju je biljka koja je omražena i moje istraživanje ambrozije je upravo krenulo zbog toga kako bih radila na pomirenju sa jednom biljkom, jer nemoguće svaka biljka nam je data s razlogom, svaka biljka je tu s razlogom oko nas. Samo je potrebno da je istražimo i onda kada se uđe u istraživanje ambrozije, onda dođemo do jednog zaista ozbiljne pomoći. Mislim, držala sam predavanje na temu ambrozije, pa ne bih, ja nekako kad se priča o ambroziji, ja odletim, padnem u trans i onda mogu da vas zadržim do 3 ujutru da pričam o ambroziji, zato što je neverovatno kada uđete u suštinu te biljke i kada vidite koliko je ta biljka bespomoćna nad našim neznanjem. Znači, mi imamo bukvalno jednu bespomoćnu biljku koju progonimo, a zapravo je nama data na dobro. Dakle, ambrozija u sebi sadrži idealan odnos azota i fosfora i ona je optimalno đubrivo za sve voćnjake. Ako đubrujete voćnjake ambrozijom, vi ne morate mnogo da mislite kakav ste balans napravili kada je u pitanju mineralna dohrana. Ako tome dodate pirevinu, vi dobijete MPK, dakle vi dobijate prirodno MPK, ono koje kupujete, u pitanju su veštački minerali MPK koji zapravo narušavaju potpuno ravnotežu tla i korena, a na ovaj način dobijete prirodno. Kupine i maline se jednostavno đubre, samo se zaliva tekućim biljnim đubrivom, dovoljna je litra oko korena i to jednom u 20 dana i savjetujem da se one redovno đubre. Idemo dalje. Mogu borove iglice, ništa, nema ograničenja. Kada je u pitanju kabasti sloj, ne. Kada je u pitanju kabasti sloj, on je mesto gde možete da reciklirate sve ono što imate u svom okruženju. Dakle, to je mesto reciklaže i kabasti sloj može da bude bilo šta pa i borove. Čak borove sitne grančice su dobre zato što će one na neki način da spreče probijanje divljih biljaka. Idemo dalje. Da, Ana šprah, neprocenjiva vrednost, lekovita biljka, da. I zamislite čak, našla sam istraživanje da čak ambrozija leči alergiju od ambrozije. Znači, neverovatno koristi se za lečenje alergija. Ja sam našla neke ruske studije i tu sam došla do spoznaje koliko je ambrozija zapravo ima taj sastav. N, odnosno fosfor azot, i to se krije u nekim, kako bih rekla, vrlo zavučenim informacijama. Mislim da svaka informacija dođe s razlogom do mene, pa i to. Dobro, imamo projekat 10 gde sada sam umesto boba i kelerabe, umesto boba grašak, zato što mi imamo te zimske, odnosno mahunarke koje pripadaju plavoj zoni i mahunarke koje pripadaju crvenoj zoni, a ovde može zamena samo da bude slanutak i grašak. Tako da, eto, ja savjetujem da bude grašak. Što se kelerabe tiče, ona uopšte nije neophodna. Umesto kelerabe može bilo koja, u stvari nije baš bilo koja kupusarica, nego visoke kupusarice, pa recimo tu može da bude karfiol, iako karfiol zauzima veći prostor od kelerabe, da se razumemo. Kelerabe su jako male. Ali kupusarice generalno koje su visoke mogu u tim kombinacijama u projektu da dođu u obzir, jer znam tačno na kojim pozicijama je keleraba i recimo karfiol brokula može na to, a ukoliko ne želiš kupusarice možeš da ubaciš cveklu. Idemo dalje. Pa to sam malo pre odgovorila. Prirodna prihrana tekuće biljno đubrivo od borovih iglica. Pa u zemlju kad je u saksijama, saksije su zatvoreni sistemi. Recimo kada se sadi borovnica na otvorenom polju, onda se dodaju borove iglice kod sadnje. Pa nema, svi smo nekad bili početnici. Ne, znate šta je definicija početnika? Kako ja prepoznajem da je neko baš početnik, ne ovde, Nada, nego kada dobijem recimo anketni upitnik za izradu individualnog projekta i onda u tom upitniku stoji pitanje šta želite u tom projektu, šta želite da uđe u sastav vaše bašte, a onda piše salata, mrkva, paradajz, kruška, zarez i onda ređa dalje. Znači, čim ja vidim da se tu ubaci kruška, onda znam da je u pitanju
početnik, uglavnom htjela sam da vas nasmejem samo i ja se nasmejem kada vidim to. Meni je jako drago kada vidim početnik, ja se raznežim, imam nekako poseban odnos prema početnicima jer znam koliko vam je teško i koliko ste izgubljeni u svemu tome, a toliko cenim. Vidite, sada je izašao izvini, napravit ću jednu digresiju, sada je izašao vodič za početak, taj besplatan vodič za početak koji zaista i nadam se da će da bude divan početak svima vama i znate šta je komentarisao mladi tim? To su mladi ljudi, imaju 22 godine. Oni su bili šokirani koliko se ljudi prijavilo za vodič i oni su rekli, pa kako je divno, ko bi rekao da među svim tim svetom koji nas gledaju postoje toliko divnih ljudi koji žele da naprave baštu. Znate kakav ste uticaj, koja je povratna reakcija na mlade ljude. Oni su ostali zbunjeni jer oni nisu mogli da veruju da ima toliko ljudi koji žele da postave baštu, koji žele da poseju to na čemu smo mi radili, koliko je to neverovatno. Zašto? Zato što tu ima puno početnika, jer nema ništa lepše od toga ako neko želi da postavi baštu. Tako da eto, ja zaista imam poseban odnos prema početnicima. Evo, tu sam odgovorila. Mislim, postoji, kada su saksije su zatvoreni sistemi, ja ne savjetujem da se tu bilo šta petlja mnogo, osim mešavine 3-2-1, mešavina 3-2-1, zemlja, kompost, đubrivo, 3:2:1. Postoji ona gotova zemlja kisela zemlja za borovnice, ona je skupa, ne savjetujem da se ide u tom pravcu, već recimo da se malčira stalno borovim iglicama i da se koristi tekuće biljno đubrivo od borovih iglica i to će biti sasvim dovoljno. One će na početku, što bi rekli u mom selu, da bortaju, to je mnogo lep termin, da onako budu, kako bih rekla, malo pokunjene, ali to je faza i samo budi uporna, vidjet ćeš kad buknu, tako je bilo i kod mene. One su na početku prve sezone nekako bile, kako bih rekla, kisele, nisu htjele da napreduju, dok to ekstra kiselo nije odradilo i sada zaista imamo obilne berbe borovnica. Imam oko 125 borovnica. Idemo dalje. Evo Ines se javlja. Ines, ja moram da, evo o tebi sam pričala, zato što si ti napisala tako divno pismo našem mladom timu i oni se sad drže tog pisma i onda kad ne želim da sarađujem baš najbolje, pošto vam ja nisam prijemčiva za te YouTube svet, a oni me kroje u tom pravcu, to je njihov zadatak, a onda kažu, rekla je Ines, a Ines nije bilo ko nego jako poznata rediteljka. Prema tome, Ines, mislim, kako bih rekla, sada su oni tebe stavljaju ispred, kada god treba da uđu u nekakav kuršlus sa mnom. Imamo ljubav. Biljo, volim vas sve. Hoću da se čita ova ljubav. Ja ne objašnjavam kako ukrotiti poponca, ja objašnjavam kako iskoristiti poponca. Kako da vam kažem, nisam ja baš neko ko ukroćuje biljke. Ja duboko verujem da će naš odnos prema biljkama da smiri biljke. Recimo, čudesno je da naš odnos prema ambroziji smanjio kod celog tima alergiju na ambrozije. To je nevjerojatno, zato što imamo alergičare u našem timu i kako su se oni mirili sa ambrozijom, tako se njima ta alergija na neki način smenjivala, što je logično, zato što je to deo našeg imunog sistema. Imunni sistem smo mi, dakle, naš odnos, naša energija. Mi imamo epizodu kako iskoristiti poponac. To je moj način da vas pomirim s njim i da se on na neki način ukroti, jer kada vi imate poseban odnos prema toj biljci, ta biljka ulazi u... Pazite, mi zaista energetski komuniciramo sa svetom oko sebe. Ja ne bih volila da kažem uvek kada biram reči, ja zamuckujem, inače sam vrlo britka, zato što ne želim da me neko pogrešno protumači moje reči, da protumači da se tu krije nekakva posebna magija. Ne, tu se krije realnost, tu se krije priroda. Mi svi energetski komuniciramo i na taj način komuniciramo sa svetom. Mirenje sa svetom oko nas je ovde ključno. Na taj način se oslobađamo strahom. Recimo, poponac je ključan u zaštiti naših biljaka. Postoji epizoda kako iskoristiti
poponac u bašti. Možda neko ima link pa ću baciti ovde. Eto, idemo dalje. Nisam ti puno pomogla da ukrotiš, ali jesam pomogla, ovo je posredan način da se ukroti poponac. Nisi zakasnila, nemojte uopšte da se bavite terminima kao što je kašnjenje, imaš mnogo lepu sliku i sakrila si lepo lice. Apsolutno ne postoji situacija u kojoj kasnite, u kojoj možete da zakasnite, postoji samo situacija u kojoj ćete u pravo vreme za vas da postavite svoju baštu, a u tom trenutku svašta u bašti može da se radi. Prema tome, samo polako, jer to što smo mi svi već posejali, to je, eto, samo naša lična organizacija. Ne bih voljela da, recimo, meni su patliđani već nikli, paprike su nikle, ne bih voljela da to bude neka vrsta, sad se obraćam mojim baštovanjima, i takmičenje, pa ja kasnije vidim njoj su nikle. Ne, ja uvek sejem ranije, mnogo ranije nego vi, ne zbog tih rezultata u bašti, jer to uopšte ovde nije bitno. Mi nismo u takmičenju, nego zato što ja moram da snimam probleme, moram da pratim sve to, kako ću vama da pokažem kako izgleda patliđan koji niko ako meni nije nikao. Dakle, uvek se zbog snimanja to radi ranije, a i zato što sam ja obsesivni sejač i evo ja sad više nemam šta da sejem do aprilskog rasadnika, i zato ja sad sejem u bašti, 10 permodela je posejano i onda će biti pitanje kad to nikne, ko će to sve da jede? Onda se ja obraćam timu, morate da jedete, to je zdravo. I oni svi moraju da jedu, i mi bune, i mi zune, iako se mršte i ne vole na to da jedu, ali svi moraju da jedu zato što sam ja sela i sadila. Eto, naopaka žena. Idemo dalje. Prenisko je za crvenu zonu. Da, ovo može da sklizne u mraz. Idemo dalje. Pa špargla se može izbaciti napolje. Ona je na početku osetljiva. 20 centimetra, što tako izgleda špargla, ona je tanka kao konac. Dakle, hajde da radiš adaptaciju prvo, dakle iznosi je preko dana u plusu, pa je noću unosi unutra. Zašto? Ona jeste trajnica i ona jeste biljka koja pripada plavoj zoni, ali na početku je kao presada osetljiva jednako kao artičoka, jednako kao rabarbara. One na početku pripadaju nekako kao presada crvenoj zoni. Znači, samo je adaptiraj nekoliko dana i ostavi van. Špargla generalno meni čak i niče van. Ja nikada još nisam unela špargle. Ona kad nikne van, onda je onda otporna. Pretpostavljam da je ovo niklo unutra i zato je potrebna adaptacija. Idemo dalje. Imamo još pitanja? Pa to nije rešenje za paradajz i papriku, zato što one nisu tu, kako bih rekla, zaštićene. Zato što ako se desi mraz, a pretpostavljam da je ovo kontinent, ako se desi mraz koji je čest nekad u martu, a nekad ga nema uopšte do aprila, svakako ne pamtim godinu da nije bilo mraza, ne može plastenik da pomogne kod mraza, onda te biljke stradavaju. Jedino da se taj plastenik zaista nekako prekrije nekim ćebadima, to ti je onda rešenje i onda možeš to da uradiš, ali tada kad je mraz, on mora da se zaštiti malo bolje ili da se nabaca seno ili tako nešto za tu noć. Uglavnom, evo, opcija za taj rasadnik jeste samo da se u trenutku kada se najavi mraz to dodatno zaštiti. Idemo dalje. Pa, realno možeš, samo što taj korijander, kada nikne krompir, krompir će taj korijander da potpuno pokrije. Dakle, to ne funkcioniše tako, zato što neće korijander doći do izražaja. Ja savjetujem da njega poseješ okolo. Dakle, dovoljno je samo da napraviš krug oko krompira, odnosno da napraviš kao neku vrstu obruča oko krompira ili da ga staviš sa prednje i zadnje strane i da na taj način zaštitiš od puževa. Da, puževi zaista vole
ovde ne mislim na Špance, nego mislim na ove sitne puževe, oni obožavaju korijander i prvo njega napadaju i naravno Zlatica ga ne voli. Dakle, ovo je moj predlog. Ne unutra, ne tek da poseješ seme, jer krompir će ga potpuno pokriti, nego da napraviš kao nekakav okvir korijandera oko krompira. Idemo dalje. A, pa ne znam koliko ostaviš da to seme klija. Nema šanse da ne može da nikne seme. Hajde probaj da ga naklijaš na vati. Dakle, vatu natopiš vodom, ne mora čaj od kamilice, staviš u neku tacnu, poređaš seme paprike i preko toga staviš foliju i stavi negde na toplo mesto. Nek bude recimo negde na frižideru, negde u kuhinji, nekako mislim da je kuhinja uvek najtoplije mesto i prati kako će se pojaviti klice. Paprikama je potrebno mnogo više vremena nekada. Nekada je potrebno i 3 nedelje. Recimo ja imam 20 sorti u ovoj sezoni, inače 168 sorti je u kolekciji, ali ove sezone uzgajam 20. I kad kažem 168 sorti, znam ćud paprika, jer ne postoji sad tu, kako bih rekla, nekakva uniformisanost. Paprika niče za 21 dan. Ne, pa nekada niče ona i duže, nekada nikne za 5 dana. Znači, one su zaista vrlo ćudljive. Prema tome njoj treba više vremena, oficijalno 21 dan. Ali probaj na ovaj način i prati nakon nedelju dana klice, da li će se pojaviti klice. Možda ti ovo pomogne. Idemo dalje. Da, da. Da, možeš da presadiš. Ja sam presađivala sada ozimi beli luk koji mi je nikao na nekom drugom mestu i napravila sam novu gredicu, samo sam ga presadila. Apsolutno bez problema sve to možeš da presadiš. Idemo dalje. Da, možeš da koristiš zato što je to već humus. Dakle, to je potpuno kompostirano i ja lično koristim stajnjak koji je stariji, iako naići ćete na internetu na informacije kako taj stajnjak nema nikakvih hranjivih vrednosti. To jednostavno nije tačno. A ja koristim stajnjak koji je star 5 godina, potpuno mrvičast humus za punjenje tunela i za sve kategorije plodoreda i pokazao se kao jako funkcionalno i mnogo lepo da ne moraš da radiš mešavinu. Idemo dalje. Da, ona ostaje na gredici. Na to pitanje sam dala odgovor i mnogo je lepo što se onda dodaje. Recimo, ove sezone imaš recimo gavez, hren. Eto, hren je u projektima. Imaš hren na toj gredici. U narednoj sezoni u rotaciji ti tu dolazi integralni sistem koji nema hren. Ali to je lepo zato što ti drugi integralni sistem uklapaš sa hrenom. Dakle, trajnice uvek ostaju na mestu gde jesu. One ostaju, ti njima dodaješ, jer uz hren može bilo koja sideratna biljka, bilo koje cveće, bilo koja kombinacija koja se tu nalazi, uklapa se hren, samo povremeno treba šišati da ne naraste nad tom biljkom. Dakle, sve one biljke koje su trajnice su s razlogom ubačene da ostanu kao trajnice, zato što u toj rotaciji, recimo neven će ostati u projektu 10 gredica, tu tačno stoji koja će sideratna biljka da ostane, dalija će ostati. Ti nad glavom dalije ubaciš neku drugu kulturu i onda dobiješ 2 biljke, jer ovaj projekat na integralnim sistemima može da ima mnogo više tih biljaka. Ja ih nisam stavila puno upravo zbog te rotacije koja će se dešavati, pa ćemo imati sudar i to će biti mnogo lep prizor. Idemo dalje. Naravno, ti biraš šta ćeš da sadiš, jer projekat je potencijal bašte. Dakle, ako je projekat 18, on je potencijal bašte jednaka kao projekat 10. I od tog potencijala ti biraš šta želiš da postaviš i ono što je najbolje od svega, ti možeš da biraš gredice iz različitih zona. Recimo, iz rano proleće zone 1 ili 2 gredice, iz kasno prolećne recimo 1 sa krompirom, iz prolećne letnje 2 ili 3 ili čak samo 1 gredicu. I ono što je najbolje od svega, ti u ovom slučaju možeš uvek da
menjaš gredice u tim zonama. Recimo, ti si, hajde da pričamo o projektu od 10 gredica, ti si izabrao četvorku iz ranoprolećne zone u ovoj sezoni, a u narednoj sezoni ćeš možda izabrati trojku. Dakle, jako je bitno da samo rotiraš zone i može da bude vrlo kreativno, možeš svake godine da ispituješ drugu gredicu. Dakle, važno je da ovo što vam je urađeno prilagodite vlastitim potrebama. Idemo dalje. Imamo epizodu. U pitanju je jedan recept koji je jako efikasan, gde imam ljuske jajeta i one se izdrobe i stavi se malo običnog ulja i te gomilice se stavljaju u bašti i zaista to uništava rovce. Ja inače nemam problem sa rovcima, permamodeli nisu mesto gde rastu rovci, permamodeli prosto ja, eto, srećem rovce, ali to nije njihovo stanište. Rovci, njihovo stanište je zemlja i zemljane bašte imaju problem s rovcima, ali ovo je zaista efikasno. Imamo na kanalu do detalja urađeno kako se rešiti rovaca. Mislim, ne postoji problem, da vam kažem, koji ja nisam osmislila, jer ja radim scenario za sve te epizode, ja prvo moram da osmislim kako će to izgledati, ali mi kao tim nismo za vas pripremili na kanalu. Idemo dalje. Može trulo lišće, iglice mogu i borove iglice, zapravo ne mora uopšte da se stavi nužno taj zeleni otkos, nego se donji sloj sena poveća na 15. Dakle, ovo je nešto što je tehnička stvar i rešivo je. Ako nemaš zeleni otkos, ideš bez njega i samo stavi 15 cm sena kao donji sloj umesto 10. Idemo dalje. Kako sam efikasna? Naravno, morska trava je tvoj resurs i možeš da je koristiš i za uslojavanje permamodela i za malčiranje. I bogata je fosforom. Zaista postoji, mislim, takve zemlje koje se kupuju, one nisu zapravo problem. One su i korisne. Poenta u tome što mi nekako ne možemo, nisu zgodne za rad, ne možemo sa njima da se najbolje snađemo zato što uvek mislimo da imamo problem sa njima u toj saksiji. Pa ja zapravo savetujem da se ta zemlja obogati nekim kompostom. Dakle, dovoljno je samo da se odozgo malčira kompostom i na taj način će taj problem da se reši. Dovoljno je samo da se doda 10 cm ili, ajde recimo minimum 5 cm nekog boljeg komposta koji je prijemčiv za rad. Ja znam da te zemlje mogu da budu vrlo nezgodne za rad, ali one daju lažan utisak. I jako je bitno da znaš da je to lažan utisak, da su biljke i dobro nahranjene i da biljke dobro napreduju, ali mi uvek imamo osjećaj da ta zemlja ima problem. Dakle, to je lažan utisak, ali se uvek to može rešiti ako se doda neka druga vrsta komposta. Idemo dalje. Da. Pa, ovako, ja proizvodim zaista veliku količinu hrane i to možete da vidite, ja sam obsesivni uzgajivač, ali sad, naravno da te berbe idu timovima i da se timovi hrane, ali ne hrane se samo timovi tom hranom, to su zaista velike količine hrane, ali zaista verujem da ako ljudi pomažu, evo opet moram da biram reči, uvek se setim Marije Antonete i Mozarta i priče o zahvalnosti i o tome kako je ona podigla njega sa podijuma za ples kada je pao i on se njoj zahvalio i on je pitao zašto si ga podigla, onda je rekla zbog zahvalnosti i onda se postavlja pitanje
ko je njoj pomogao onda kada su je vodili na giljotinu. Ja se uvek toga setim kada mislim o zahvalnosti, jer zahvalnost je zapravo tačka u kojoj mi možemo da pomažemo drugima i treba da budemo zahvalni na kolenima kao u molitvi, jer smo u prilici da pomognemo nekome. E sada, da bih pričala o tome ko se hrani tom hranom, ja zaista moram da zađem u sferu nekakvih ne volim to da kažem, humanitarnih aktivnosti, jer smatram da ako mi pomažemo ljudima koji nemaju, mi pomažemo zbog sebe sa svoje duše i od toga ne treba praviti spektakl. Veliki sam protivnik da se sve te aktivnosti koje, kako bih rekla, mi radimo za dobrobit zajednice, budu lični marketing. Tako da ja ne bih volila da o tome sada govorim, zato što bi zaista to narušava sve moje principe koje imam vezano za bilo kakvu humanitarnu aktivnost. Ne volim ni taj termin, ali nemam drugi trenutno zaista. Jer ako sam sa tim izobiljem u prilici da pomognem ljudima koji nemaju, zahvalna sam na tome i sad ako bih o tome pričala, onda više ne bih bila zahvalna na tome. Smatrala bih to nekom svojom gordošću. Tako da ne mogu sad na to pitanje da odgovorim, ali moram da kažem da svi timovi jedu mi bune i mizune. Eto, da recimo kada se napravi berba, malo toga je meni potrebno za nedeljne obroke, ali je najveći deo se recimo spakuje svima, da svako ima nekakvu korist od toga i da svako ima svežu hranu, ali nešto od toga oni ne vole da jedu, pa ih ja recimo kao primoravam, recimo vidite imamo snimatelje koji kaže mi buna, pa ja nju obožavam. Znate, samo se ponavljam, mi se puno smejemo na tom snimanju zato što na kraju smo toliko iscrpljeni da se samo smejemo i da ja jedva zaustavljam taj smeh pre nego što ponavljam 16 puta. Pa evo recimo sad ova epizoda, zaista postoji jedan kadar u kome sam ja 17 puta morala taj kadar da ponovim zato što je bila velika buka okolo. Dakle, zaista bila sam okružena, na kraju helikopter neki poleteo. Uglavnom, da bih zašla u tu temu, vidite, malo vrdam, ja moram da zađem u neke aktivnosti koje nisu transparentne i nisu za javnost, zato što uglavnom treba da znate da se sva ta hrana nađe sebi pravo mesto i da sam srećna kad ljudi pristanu da udome te moje biljke i da te biljke budu njima obrok. Uglavnom smatram da kada ljudi dele ono što imaju, o tome ne treba da govore zato što treba samo da budu zahvalni jer imaju mogućnost da podele. To je najčešće pitanje koje se postavlja na kanalu, ko pojede svu tu hranu i onda ja razmišljam o tome koliko ljudi nisu svesni velike radosti koja stoji iza toga, jer mnogo je tih duša ugrejano tim čorbama, tim čorbama od 16 vrsta povrća o kojem stalno govorim. Uglavnom, eto, to je to toliko koliko ja mogu da kažem. Ja zaista ne volim da mnogo, kako bih rekla, pričam o nekim tim krajnje duševno intimnim stvarima, ali timovi mogu da vam kažu da su siti. Idemo dalje. Pa zato što je drugačija je stajnjak u pitanju, jer ovde mi govorimo o granuliranom stajnjaku. Dakle, mi kada imamo stajnjak, koristimo mešamo 3-2-1. Kada imamo granulirani stajnjak, onda se to radi drugačije. Onda se napravi mešavina zemlje i komposta i onda ovde se radi mešavina, nije ovo dobro 4-1-3. Ovde se radi mešavina zemlje i komposta 3:2 i onda se u tu mešavinu stavljaju 3 šake granuliranog stajnjaka na kantu od 10 litara. Zato što granulirani stajnjak je potpuno drugačije funkcioniše u toj mešavini. Ne treba se staviti u većoj količini. Idemo dalje. Jelena, smatram nije u pitanju gordost. Mislim, kako kažem, zaista ja sam zahvalna na svemu i
Zahvalna sam pre svega na divnim porukama koje dobijam, kao što je malopre. I to je jedna divna pozicija na kojoj mogu da budem samo kao neki medijum koji prenosi tu informaciju biljkama, ali zaista sam veliki protivnik tih ličnih promocija. A šta znači dati nekom? To znači biti srećan jer možeš nekom nešto da daš. To znači uživati u toj zahvalnosti. Nema veće radosti nego, znate, postoje ljudi, evo, postoje različiti ljudi. Recimo, ja stojim i razgovaram sa osobom, pored nas jede na ulici. Dakle, ta osoba je kupila hranu i jede. Osoba koja je sa mnom kaže da je nekulturno jesti na ulici, a ja osjećam duboku radost. Vi ne možete da razumete duboku radost iz jeteri jer je osoba sita, jer je osoba jede, on je srećan, on ima hranu, on će biti sit. Ja osjećam duboku, ne kažem da sam zbog toga bolja osoba, nego prosto smatram da mi treba da budemo zahvalni na na situaciji, na prilici da nekom pomognemo, jer nema većeg, kako bih rekla, nema boljeg osjećanja od tuđe radosti. Eto, to je sve što je zaista ključno, jer na kraju krajeva naša duša je uvek tu, jel? U pitanju nije sad tu gordost, nego mislim gordost ne može da se živi, nego je odnos prema tome ovde ključan, jer zaista ja kada pratim te neke humanitarne aktivnosti, kad vidim kako se svi tu islikaju, pa zagrle te siromašne ljude. Ja živim u parohiji koja ima 500 siromašnih ljudi, znači to su ljudi na ivici egzistencije, razumete? Oni ne znaju za luksuz, oni su na ivici egzistencije, ali to je nešto što ne može sad da ide u javnost. Ja kada vidim te neke humanitarne aktivnosti, pa se podele tu neki paketi, pa svi se izgrle, pa se islikaju, o čemu mi pričamo tu? Kakvoj mi sad kao aktivnosti pričamo? Mi pričamo o ličnom marketingu. Idemo dalje. Ja sam teška žena, to je sa užasnim principima. Važni. Pa, mislim, ja bih morala da vidim status tog paradajza, jer sad on je posađen u vazni, dakle u saksiji, brzo je nikao, porastao je, paradajz se presađuje za primorje, početak je 1.4, ali morate da vodite računa o mikroklimatu, jer nekada bura može da ga sredi. Kontinent 1.3, to je početak, ali prošle godine mi nismo mogli da sejemo paradajz sve do 15. maja, zato što smo imali mraz, dakle ne možemo mi, kako bih rekla, samo da čitamo to. Ako ste baštovani, vaša je obaveza da pratite prognozu. Tako da paradajz se presađuje u odnosu na to kojoj ste klimatskoj zoni. Ako si pripadaš klimatskoj zoni planine, onda 15.5. je početak presadnje. Dakle, paradajz će još dugo da ostane u vazni. Idemo dalje. Pa ja ne znam, ali ja samo znam da meni 50 balasena dolazi u subotu. Evo, ako me gleda slučajno vlasnik sena, ne sme da me kao izda, jel, sada svi znaju. 50 balasena. Znači, ja zaista ne znam, ali možda će se neko javiti. Idemo dalje. Može glistenjak. Zemlja su njive i stajsko đubrivo u peletu. Pa glistenjak ovako, glistenjak je prilično, kako kažem, kompletiran ovde. Glistenjak je nešto kao stajnjak, tako da ako imaš glistenjak, znači glistenjak i kompost nisu isto, odmah da se razumemo, a tebi nije potreban stajnjak, glistenjak ima jako veliku količinu azota, tako da ti možeš glistenjak da pomešaš sa zemljom, recimo u
60:40. Znate, ove recepture i generalno u učionici ja dajem lične recepture ljudima, jer ta receptura 3, 2, 1 je školska receptura koju možete svi da vidite na YouTube kanalu, koja je školski funkcioniše, ali postoje recepture i drugačije. Dakle, uzmeš zemlju, 60% i 40% glisenjak, to ti je dovoljno i ne treba ti ništa drugo da postaviš perma model. Za mešavinu. A kada je u pitanju peletirani stanjak za uslojavanje, glistenjak ne treba da se koristi za uslojavanje. Idem sad na početak. Znači, ovo ti je savjet za mešavinu. Glistenjak je previše skup da se koristi za uslojavanje. Njega ne savjetujem za uslojavanje. Za uslojavanje peletirani stanjak, 3 šake peletiranog stanjaka na metar dužni permamodela, širine 1,20 m. Njega ne savjetujem glistenjak nipošto ne za uslojavanje, zaista to je skupo i to nema smisla, ali glistenjak za mešavinu. Idemo pivo dalje. Pivo će zaspati. Nije čaj od kamilice, surutka. Imamo epizodu surutka. Dakle, surutka treba, može 1:1 sa vodom, mala količina, potopi se seme. Surutka je odlična za oživljavanje starog semena, a isto tako i origano imamo epizodu. Idemo dalje. Pa da li je u pitanju voluharica ili slepokuče? Da, jer voluharica se ne igra baš, a slepokuče hoće da se igra. Slepokuče kao i svi psi hoće da se igraju. Evo, naša poštovanka je bukvalno svoj patliđan vukla s jedne strane, ali slepokuče s druge strane. Imamo epizodu kako odbiti voluharice i eto, to je jako bitno. Nije da se zameriš, voluharice su zakonom zaštićene kao i slepokuče, ali je ovde bitno da se izboriš za sebe, jer mi kada smo deo predatorskog lanca, mi ulazimo u borbu, nema tu romantike, mi moramo da se izborimo za svoju hranu. Pogledaj tu epizodu, možda ti pomognem. Idemo dalje. Vrlo lako. Projekat, pa koji projekat? Prošle konsultacije su bile posvećene tome kako smanjiti projekat od 18 gredica i kako povećati ako imaš 10 gredica. Dakle, jako preporučujem da se ne bih sad tom temom ponovo bavila, da se pogledaju prošle konsultacije, jer to je bila ključna tema. Bila su 2 pitanja, kako projekat od 18 gredica svesti na 10 i kako projekat od 10 gredica povećati na 18, jer zaista svi elementi se mogu smanjiti, deo ranoprolećne, deo kasnoprolećne i prolećno-letnje zone. Zaista savjetujem da tu pogledaš, jer tu sam mnogo opširno o tome govorila. Idemo dalje. Ne, ništa se iz rasadnika ne pikira, na to pitanje sam odgovorila. Idemo dalje. Aha, dobro, na to pitanje sam dala odgovor. Dakle, eto, savjetujem da pogledaš te konsultacije prošle nedelje, od pre 2 nedelje, dakle, prošla konsultacija uživo i da pogledaš, sam ja zaista detaljno o tome govorila, dala sam jasnu preporuku iz kojih zona šta da se uradi, da sad ovo ne bi trajalo, mi smo već došli maltene do 11. Eto, ne zameri, ali tu sam zaista opširno o tome pričala i mislim da će ti sve biti jasno. Ti imaš raritet, projekat 18 gredica više nikada neće biti dostupan i vrlo lako ga možeš svesti na 9. Idemo dalje. Imamo još? Pozdrav! Ja verujem da ti treba, evo, to je malopre ono što sam malopre govorila. Dakle, ti treba sada na osnovu ovoga da podrediš svog mikroklimatu. Ja sam ti malopre rekla, mislim svima sam rekla, na nekim gredicama koje su kasnije posejane nisam imala pune rezultate. Znači, mora da se pomeri ranije. Moraš da pomeriš ranije sadnje. Idemo dalje.
Pa ne moraš da imaš projekat, apsolutno ne. Ja se obraćam ljudima koji su kupili projekat zato što imam mnogo pitanja na tu temu. Kako kažem, mene su zamolili ljudi koji vode sve te naše inbokse da zaista odgovorim na pitanja zato što oni ne znaju da daju odgovore na sva pitanja. Ovako, mi imamo toliko snimljenih epizoda na kanalu. Evo, recimo, kako organizovati rano prolećnu zonu. Uđeš u epizodu, postaviš ono što ja govorim. Toliko imamo, jer pazite, velika je razlika između znanja koje vam je dato besplatno i gotovog rešenja. To gotovo rešenje finansira naša platforma. Mi smo samo održivi, ali ne mora da bude gotovo rešenje jer postoje kombinacije na kanalu. Evo recimo danas epizoda, kombinacija koja je snimljena, sve samo screenshotuješ i postaviš ono što ja radim. I ona nije jedina, postoje, sve epizode imaju kombinacije. Tako da ti savjetujem, postoje greške u kombinacijama, ali ti ne moraš da napraviš grešku. Ti možeš ovu epizodu da pogledaš epizodu Sadnje belog luka, prethodne 2 epizode koje takođe imaju kombinacije, ti već imaš 4. Ti već imaš baštu. Dakle, jako je važno da znate da postoji jako mnogo već gotovih rešenja, odnosno gotovih analiza na kanalu. Evo, savjetujem da kreneš upravo od te rano prolećna zona. Tu puno informacija ima i mislim mnogo kombinacija. Idemo dalje. Ne. Za Primorje, jer to za mene nije jednostavno pitanje, za mene je to složeno zato što ne znam koja je klimatska zona, pa ću odgovoriti na sve. Za Primorje 1.3. To je početak, nemojte da vas hvata panika, kasnije ste posejali i nemate kupusarice, kasnije ćete ih presaditi, ali to je početak setve, presadnje. Dakle, početak podrazumeva da se ostvaraju idealni uslovi. Zašto? Mi ubacujemo pretkulture u svoju baštu. Recimo, sad pričamo o meni. Ja sam posejala 10 prema modela, na njima su sistemi za brzi uzgoj. Sistemi za brzi uzgoj, pretkulture, nemaju ulogu mene da nahrane samo. Njihova uloga jeste da aktiviraju permamodel i da podignu sisteme zaštite. Kada smo podigli sisteme zaštite, mi ubacujemo 1. aprila za kontinent, ubacujemo naše sadnice iz decembarskog rasadnika. Zašto? Zato što njih čeka sistem zaštite. Nije zgodno 1. aprila ubaciti bez sistema zaštite, bez pretkultura, recimo kupusarice u baštu. Pa one su prva hrana predatorima. Vi morate da znate da predatori će se nahraniti u našoj bašti. To je nešto što se podrazumeva. Podrazumeva se da će neko da gricka vaše biljke, jer to je nešto što je očekivano. Ako vaše biljke ništa ne gricka, vaša bašta nije deo ekosistema. Dakle, ona mora da ima predatore koji ih jedu. Ali, ukoliko postavite pretkulture, spanać, rukola, rotkvice, sve ono što mi sada sejemo. Buhači idu na njih. Buhači neće oštetiti vaše rotkvice niti spanać. One će izbušiti njih, ali to njima nije problem. Oni prosto, kako bih rekla, rastu i sa tim rupicama, ali neće dirati vaš decembarski rasadnik. I to je odgovor na pitanje zašto 1.4. ubacujemo decembarski i januarski rasadnik, zato što je to dovoljno vremena da prorade sistemi zaštite. Prema tome, evo i ja sam odgovorila na pitanje, postoje jasni rokovi u kalendaru. Naši kalendari su transparentno svuda prikazani. Dakle, zaista, ja mislim, ja sam imala situaciju danas da poštovanka nije bila aktivna nekoliko meseci i pita šta dalje. Što je vrlo složeno pitanje za mene, jer podrazumeva svašta i skice i svašta i sad ja njoj kažem da li si ti postavila rasadnike? Pa ona kaže nisam čula da se negde spominju rasadnici. Ja sam rekla pa kako nisi čula? Pa ja sam dosadila narodu sa tim rasadnicima, znači ja sad kad kažem prvi, drugi, prvi, treći, prvi, četvrti ulazimo u setvu. Ja tačno znam da sam ja to rekla makar 100 puta u ovih mesec dana. Dakle, mi imamo određene rokove koji podrazumevaju da biljke tada
ulaze ugodno i da su zaštićene. Evo, odgovorila sam i više nego što je trebalo. Idemo dalje. Zato što kod mene su pitanja uvek složena. Pa proveri šta je sa krompirom, nemoj od njega da odustaješ, samo malo razgrabi, vidi ako je krompir čvrst, apsolutno ćeš imati krompir. Dakle, samo pregledaj recimo na 5-6 mesta različitih, da li on istrunuo, da li on postoji, da li ga je nešto pojelo, jer ako postoji on će klijati. Idemo dalje. Odlično. Može, samo to treba da se malo više nađubri zato što slama kod razgradnje troši azot, ali je odlično, imali smo mislim u učionici da nam je neko pokazao da koselicom izdrobi sena, mislim da je to Nedeljko, tako je, Nedeljko naš baštovan, on je pokazao da i senom pređe. Hvala ti puno, ovo znači onima koji nisu u učionici, hvala ti na iskustvu, puno si nam ovde pomogla. Idemo dalje. Pa ne nadograđuje se humusom, ne savetujem ja da se to tako koristi. Humus se može iskoristiti za punjenje gnezda i tunela kod setve i sadnje, a nadogradnja može i travom, lišćem, bilo šta što imaš oko sebe. Dakle, ako imaš puno humusa, ti si bogata osoba i taj humus se čuva za setvu i sadnju. Idemo dalje. Da, možeš, možeš. Dakle, to je način da se snađeš, možeš. Idemo dalje. Ne, to nije problem. Vrlo često kod kupusarica na početku i kupus ili prokelj imaju taj problem. Zapravo, kod nekih sorti se dešava da vam je presada na početku ima žute listove, imate osjećaj za razliku od ostalih koji nemaju, kao da imaju neki problem, a zapravo nemaju nikakav problem, jer to je uobičajeno stanje kod njih. Samo prati centralne zelene listove, a ovo ignoriši. Dakle, prokelj i kupus često imaju taj problem. Dakle, to nije problem. Idemo. Rekla sam nekoliko puta, to nije problem, to je problem. 11 je sad. Povišene gredice, pa ovako, povišene gredice su ovisnici, one jako dobro izgledaju na početku i kada vidite sve to onako snimljeno, zaista one ostavljaju dobar utisak, ali su ovisnici o vodi, treba im puno vode. Povišene gredice su zatvoreni sistemi i nemate baš veliku mogućnost da ih korigujete kasnije, zato što u prvoj sezoni daju dobre rezultate, u drugoj nešto manje, u trećoj treba neka nadogradnja, jer imam iskustvo rada sa ljudima koji su imali povišene gredice i sve su morali da rasture i da prelaze na perma modele. Mislim da je to neka investicija koja nije potrebna. I mislim da je to taj sam zatvoren sistem zapravo kad tad postaje problem. Povišene gredice se pune, sad vi možete povišene gredice da punite kao perma modele, ali opet taj nivo će pasti. Dakle, zavisi kolika je ograda na tim povišenim gredicama. Zapravo ja ne savetujem da se ide u tom pravcu. Zašto biste imali tu investiciju? Estetski, pa i nije estetski, povišena gredica kad tad propadne. Znači, kad uložite u tu ogradu, mislim, ona je dobra na prve 2 godine, u 3. godini zaista izgleda treba joj remont, a s druge strane to nije funkcionalno. Ako se puni zemljom, ne znate kakva je zemlja, u 3. sezoni, eto, ja već 2 godine radim sa ženom kojoj uspevam vrlo sporo da ispravim problem koji postoji u tim uzdignutim gredicama, jer su napunjene zemljom koja je takva kakva jeste. Dakle, ona je dala prve godine rezultate, druge godine manje, 3. godine nikako. Dakle, mi
postepeno menjamo tu strukturu i to zaista dugo traje. Tako da, eto, moje mišljenje je da se ne ide u tom pravcu, jer nema nikakve potrebe. Imate seno, imate travu, napravite permamodel, jedino ako baš želite onako da to estetski izgleda. Ovisnici o vodi svakako. Idemo dalje. Pa ja sam generalno protiv plastenika. On nije u skladu s prirodom, okružena sam plastenicima i ne vidim da oni imaju više hrane od mene u zimskoj bašti. Zapravo, apsolutno su oni prazni u odnosu na mene. Sad, mislim, nije to bilo pitanje, ali generalno, hajde da stavimo po strani plastika koja ide uz plastenike. To ćemo sad da stavimo po strani, jer mislim ti koji postavlja, osoba koja postavlja to pitanje je toga svesna. Mislim da hrana u plastenicima nije zdrava. Hrana u plastenicima se ne proizvodi po principima hormeze, jer jako je važno da se pitamo zašto mi uzgajamo to, zašto se uzgaja hrana koja se može jednostavnije kupiti, jer vi kada proizvodite kupus, pa lakše da odeš da kupiš kupus nego da ga izboriš, treba da ga izvučeš iz usta buhaču, pa onda stenici, pa lisna vaš, pa svakome mi taj kupus izvlačimo bukvalno iz usta, da bismo ga mi uzgojili. I onda kad uzgojiš taj kupus, kao da si ne znam šta napravio, zato što ima dosta predatora. A zašto mi to radimo? Zato što je kupus treba da bude zdravlje lično. Dakle, mnogo je važno da se uzme u obzir da u plastenicima hrana ne prolazi kroz hormezu, odnosno biljke ne prolaze hormezu. Hormeza je proces koji naše biljke, našu hranu čini likovitom. Dakle, ono što te ne ubije, to te ojača, to je hormeza. Mi u našim otvorenim baštama, jer najčešće pitanje i komentar koji se dobije, a to je kakve su ti to biljke, one su rupičaste, one sigurno nisu zdrave. Kada to pročitam, ja znam da osoba koja to pitanje postavlja apsolutno ne zna ništa o hormezi i apsolutno uzgaja u nekakvim veštačkim okvirima. Dakle, plastenik nije mesto u kome ćete proizvesti, bez obzira da li su u pitanju organski principi. Jednostavno, biljke ne prolaze taj proces hormeza. One prolaze u zaštićenim okvirima. Ako već imate plastenik, ja to uvek kažem baštovanima, hajde da ga iskoristimo zato što je to već kupljeno, ta plastika je već tu, dakle mi to moramo da iskoristimo. Dakle, mislim da plastenici nisu potrebni. Ja imam hranu 12 meseci u svojim permamodelima. Ne vidim u kojoj sferi bi taj plastenik meni bio pogodan. Da imam raniji paradajz, pa nema nikakve potrebe, zato što hajde da jedemo redom te kulture, da pojedemo prvo taj mladi luk, taj silni brzi uzgoj koji se proizvodi, tu silnu salatu. Kažem, stavit ću po strani ovaj odnos prema plastici, zato što mislim da danas svako iole, mislim, čovek koji može sa 2 prsta da potraži informaciju, može sam da dođe do informacije o plastici. Dakle, nije moje da pričam o tome. Mislim da ta priča, te, kako bih rekla, zastarele priče o plastici vređaju ljudsku inteligenciju danas, pa neću to da radim, nego je hormeza nešto što je ključ uzgoja na otvorenom polju. Jer biljke moraju da budu gricnute, biljke moraju da budu napadane da bi prošle hormezu. Biljka koja prođe hormezu je zdravlje lično i vi znate tada da ste uneli u sebe nešto što zaista može da vas izleči. Većina tih biljaka iz zimske bašte, ja sad ne mogu kažem 100%, 90% biljaka su upravo ubačene u zimsku baštu zato što je hormeza od njih čini lekovite antikancerogene biljke. Dakle, to je nešto što je suština hrane. Hrana se naravno se jede zbog ukusa, naročito osoba koja je jela divne palačinke danas, ali je hrana pre svega treba da bude zdravlje, ona suštinski treba da bude zdravlje. Eto, nadam se da sam odgovorila. Idemo dalje. Pa direktno sunce. Može i jedno i drugo. Dakle, on može i jedno i drugo. Ovde sad treba da biraš gde tebi više odgovara. Idemo dalje. Ne, zašto? Ovo je
Potpuno u redu, 13.2. Nisam razumela pitanje, pa ovo je u redu, znači 13.2. posljednji februarski rasadnik, mi smo po našem roku 15.2. za kontinent postavlja februarski rasadnik. Dakle, ti si ga po kontinentu posejao ranije. Potpuno u redu, on stiže. Idemo dalje. Imamo još pitanja. A neće ono nastradati zbog hladnoće. Ako su ispostavljeni uslovi da je bašta suva i da se može uraditi obrada, može se posejati isto 1.3. Dakle, nema tu ograničenja. Kontinent seje 1.3. Može se, savetujem recimo, ako imaš zemljanu baštu i ako obradiš taj deo za setvu salate, predlažem da uradiš sledeće, da je pokriješ, znači obradi, pripremi za setvu, pokrij senom i pravi samo od sena, nemoj da bude seno visoko, neka bude možda nekih najviše 10 centimetara i onda samo pravi kanaliće u koje ćeš ubacivati seme salate. Zašto? Ti si na taj način malčirala, neće ti probiti trava brzo, nećeš morati da okopavaš to i na taj način si rešila sebi problem hladnije zemlje. Dakle, zemlja svakako treba da se zagreje, ali ovde je ključ, ako je bilo padavina, zemlja je trenutno blatnjava, samo je to. Evo, ovo ti je način odličan. Idemo dalje. Ne moraš da dodaješ gnojivo zato što je jesenas uslojen permamodel, samo ćeš dodati seno. Sad sam razumela pitanje, idemo dalje. Može sveže pokošena trava. Pazite, seno vam je zapravo osušena trava, samo malo negde sa strane nek se prosuši. Problem kod trave jeste što daje lažni status. Recimo, vi nadogradite travom 10 centimetara, a ona u toku dana padne na 5 ili na 3. Samo nek se malo prosuši, jer seno je trava. Idemo dalje. Mislim ovako, semena su lošija, zato što klijavost je lošija i to je zaista nešto sa čim se svi mi nosimo, jer prosto mislim da se mi lično nismo izborili za taj odnos, jer neko mora da nam se izvini. Ja to stalno kažem, hoće li neko konačno da se izvini što gubimo vreme, što kad poseje mrkvu ona ne nikne, znači neko mora da garantuje za taj kvalitet. Evo, ja se nadam da nas neko od ljudi koji su odgovorni za to sluša, mada ne verujem, ali evo, nadam se. Povrće ne treba da se prska, ja ne prskam ništa. Na početku mi imamo na kraju krajeva jako mnogo prirodnih preparata, jer ja moram da vam kažem da je, kada je u pitanju baštovanstvo, generalno poljoprivreda je ozbiljna delatnost i ja znam da je ljudima čudno koliko zapravo delim recepata za zaštitu i uglavnom pronalazim recepte za zaštitu odmah pored vas, recimo u vašoj kuhinji, u vašoj bašti, u vašoj okolini, zato što je jako važno da čovek nađe rešenje blizu, jer ta rešenja se nalaze blizu. Zato što ti saveti kao što je prepusti se prirodi, ti saveti su oholi, znate, jer ja sam recimo kada sam počela da se bavim baštovanstvom i kada sam dobila savet, pa samo se prepusti prirodi, priroda će sve da reši. I onda ako se ne prepustiš prirodi, ti se osjećaš loše, osjećaš se kao da si izigrao nekog, kao da si izdao nekog, kao da nisi dostojan te prirode. Zapravo, takvi saveti se daju iz nekog pijedestla i smatram da su to savet, da je vrlo ohol odnos prema prirodi. Jako je važno da se izborite kad uđete u predatorski lanac, ne postoji suroviji i ljubavniji lanac od predatorskog lanca. I vrlo je naivan odnos kao što ja ću sve da prepustim i ja ću samo da čekam
da mi ostali ostave nešto. Predatorski lanac podrazumeva borbu, a ta borba podrazumeva da znate preparate koji će da vam pomognu da se izborite, da lokalno delujete, da reagujete po potrebi. Dakle, ne samo prepuštanje, jer to tako ne funkcioniše u prirodi. Naročito je opasno za početnike. Ako početniku ko kažeš prepusti se prirodi, priroda će to da reši, to nije tačno. Meni je bilo potrebno nekoliko godina da priroda dođe u stabilan odnos i da ja danas mogu da kažem da ja ništa ne prskam, ništa ne tretiram, imam izobilje, ali to je trebalo doći, trebalo je gubiti i trebalo je reagovati odmah. Dakle, mnogo je važno razumeti taj proces je ovde ključan, proces koji svi vi morate da prođete. To podrazumeva borbu, to podrazumeva da se vi za taj svoj komad izborite i to uopšte nije loše. Dakle, vi ste svi dostojni prirodi ukoliko odreagujete, ukoliko prskate list na vaš. Ja mogu da vam kažem list na vaš ne mora da se prska, ja je ne tretiram, ali vi ćete je prskati, zato što je to u tom trenutku potrebno da se uspostavi harmonija lanca. Postoji mnogo biljnih preparata koji se koriste za zaštitu, jer da bi danas povrće uspelo, zapravo je potrebno da imate pravilan odnos prema povrću. Ne postoji povrće bez tačkice. To što vidite u marketu, recimo blitva bez jedne tačke, spanać bez jedne tačke, to je lažna slika i mi moramo, kako bih rekla, trag biljke uči ljude na više nivoa realnosti. Recimo, jako je mnogo menjati svest prema resursima. Dakle, mi na više nivoa delujemo. Jedna od važnih promena jeste šta je zapravo zdrava hrana, šta je zapravo zdravi plod, jer ne postoji plod bez ikakvog oštećenja. Naravno, možete da berete papriku bez oštećenja, ali govorimo o lisnatim biljkama. Dakle, vaša biljka mora da ima neku tačku, jer najveća konstantna prirode je promena. Dakle, to je konstanta. I ukoliko mi shvatimo da je to konstanta, da se biljke menjaju, nije svaka promena problem. I svaka promena koja se dešava na biljkama, dešava se s razlogom. Dakle, to je delimično tačna informacija, ali do određene mere. Mnogo je važno da znate da postoji situacija u kojoj ćete doći do tačke kad ništa ne morate da tretirate, kao što sam to ja postigla. Ja moram da kažem da živim u raju, ja stalno govorim o tome. Dakle, ja prolazim imanjem gde leži voće, gde ja mogu apsolutno da se hranim, to vam je kao ne znam, nekakav rajski vrt. Zato su i vrata imanja zatvorena, on nije zatvorena, on je potpuno zatvoren za posetioce, ja ne želim ringišpil od svog života da pravim. Ja sam izašla da učim ljude online, ali nisam htela da otvorim vrata da mi, kako kažem, da poremetim taj raj. Dakle, postoji mogućnost da se povrće uzgaja bez tih prirodnih preparata, ali do te faze je potrebno vi da promenite svoj odnos i da koristite prirodne preparate. A što se tiče starih sorti, ja imam banku 3200 i 14, gde sam našla 14, ali eto 14, znači starih sorti, jako je bitno da imate svoju banku i jako je bitno da banka bude ograničena i mala. Nije vam potrebno toliko sorti. Idemo dalje. Ovo je ozbiljna tema i hvala ti na ovom pitanju. Jako mnogo sorti, ali ono što se preporučuje u programu, čudo Amerike, mali provansalac, telefon i čudo kelvedona. Idemo dalje. Imamo još pitanja ili nemamo? To smo završili. Vesna, ne, izvini, nismo. Aha. Ne. Kalem se ne sme zatrpavati. Znači, kalem apsolutno mora da ostane ovako iznad zemlje. Dakle, ovo je nešto što bi, odnosno od korena do kalema, u principu ovako bi trebalo
da kalem viri iznad zemlje, jer mnogo je važno da kalem ne dođe u kontakt sa zemljom jer će biljka podivljati. Odnosno, iz podloge će krenuti da raste. Idemo dalje. Imamo još pivo, jesi zaspao pivo? Poponac? Pa ja ovo pitanje baš i ne razumem. Obim je celu jednu gredicu od svega 3. Pa mislim poponac nije problem. Zaista, ako imaš problem sa poponcem, samo ga pokri senom dok ga ne ukrotiš. Nakon toga kad tvoje biljke porastu, poponac više nije problem. Mislim da sam dala odgovor na to pitanje. Idemo dalje. Aladin. Aladin. Tako je. Idemo dalje. Zato što ne postoje majski i junski, Primorje ima svoje rasadnike, Primorje ima 4 rasadnika, planine 5, a kontinent najvredniji. Šalim se, 6 rasadnika zato što je njihov program takav. Dakle, Primorci nemaju majski i julski rasadnik, vi zapravo ništa ne radite preko maj, jul, avgust, samo održavate baštu, jer to je takva klimatski uslovi da rasadnici ne mogu da prođu. Idemo dalje. Da, imamo epizodu o batatu, skraćivanje batata, skidaju se zapreci, skraćuju se loze, čak pokazujem kako se krati i gde pokazujem šišanje batata u epizodi sadnja batata u avgustu. Da, mora da se šiša redovno da bi bili krupniji plodovi. Idemo dalje, znači pogledajte tu epizodu sadnja batata u avgustu. Nije rano, može se ubacivati kontinent. Mislim, Primorje su već ubacili, jel? Idemo dalje. Špargla, imamo kratki video vezano za šparglu, samo ukosu špargla trak biljke, seje se seme, neguju se sadnice godinu dana minimum, nakon toga se ubacuje koren u tunele koji se sade, sve to pokazujem u tom kratkom, u 1 minut je stalo sve o špargli, dakle napravi se tunel, nahrani se na 25 cm razmaka, ubacuju se sadnice špargle. Mada savjetujem da se u jednoj istoj posudi sadnice špargle neguju bar 2 godine. Berba špargle počinje u 4. godini, dakle, može čak i 4 godine da ostaju u jednoj istoj posudi, pa onda da se prebacuje korenje. Mislim, to je sve tu objašnjeno. Eto, bolje sam objasnila tada nego ja sada, nakon utorka i nakon priče od 3 sata. Idemo dalje. Jel ima još? To je od onih izabranih. Jesmo odgovorili na sva pitanja? Evo, neko mi šalje čistu ljubav. Imam Magdalena, da li još uvek može posijati praziluk? Kamoš da, februarski rasadnik. Grašak, može grašak sada. Ne znam da li imamo još pitanja. Hoćeš da pregledaš? Jer imamo još pitanja, možete da nam izbacite. Odgovoreno je sve na pitanja koja su obilježena. U međuvremenu su onda postavljene. U međuvremenu, ok, dobro da vidimo. Hajde Luka, koje pitanje nisam odgovorila? Hajde prebaci dok smo još tu. Zaspaće mi piva. Grašak može. Radovan. Nisam tu sortu uzgajala, ali svaki grašak može i sada i na jesen. Naravno da ima smisla saditi balkobio baštu usred grada, zato što je svaki projekat bašte ima ugrađenu fitoremedijaciju. Dakle, fitoremedijacija vam je način da čistite od teških metala vaše saksije i vaše bašte, jer ja u startu polazim od toga da je bašta zagađena, kad je u pitanju bašta na otvorenom polju, ona je zagađena s polja, dakle zagađena je
atmosferski ili je zagađeno od komšija sa strane. I tu se ugrađuje fitoremedijacija, jer svaki taj cvet koji se ubacio u saksije ili se ubacio u vaše gredice, taj cvet ima ulogu u fitoremedijaciji. Fitoremedijacija podrazumeva čišćenje od teških metala radionukleida, između ostalog, a postoji epizoda koja se zove kako zaštititi svoju baštu. Ta epizoda imali smo shadow ban na njoj zato što sam ja puno lajala protiv industrija, što se ne sme raditi, i imali smo shadow ban, tako da savjetujem da se to pogleda. Znači, ako se napravi dobra kombinacija u saksiji, nema veze u kom si delu grada, zapravo to se čisti. Luka, kada postavim permamodel, da li će granuli stanjak biti dobar ili ne? Da, bit će dobar. Mislim da sam već u prethodnom delu o tome govorila. 3 šake granuliranog stanjaka na metar dužni bit će jako dobar. Praziluk, obavezno praziluk kao rasadnik ne može u direktni, mislim može u direktni setvi, to je jako sporo. Rasad luka ne moraš da potapaš ako je tvoj domaći, samo kupljeni. Ako za sad nemam ništa spremno, voljam sam ove godine krenuti sa permamodelom uzgoja, da li ništa ne kasniš, napravi permamodel danas posadiš, sutra seješ. Pitanja se više ne, probali smo sve termine, idemo samo još jedan, vidiš da je postavljeno pitanje. Pivo će zaspati. Kuhinski otpad koji je fermentisao, šta sa njim? Pa ništa, to je apsolutno staviš na permamodel, dakle kuhinski otpad koji je fermentisao se koristi jednako kao kuhinski otpad, nema tu nikakvih opasnosti za biljke. Hvala puno. Probali smo sve, piva je zatvorio kafanu. Dobro, bili smo stvarno 11 od 8 do 11, mislim da mi treba jednu dobru kafanu da kao zauzmemo i da pričamo do ujutru, jer ja bez problema mogu do ujutru da odgovorim na vaše pitanja, jer ja imam energiju u tom smislu kad je u pitanju baštovanstvo, ne možemo da pričamo ni o čemu sa mnom. Jer, kako kažem, ja pričam samo o bašti. Evo sad će piva zaspati sad, on se prevrće, hoće li prestati? Neće prestati, da vidimo imaš neko pitanje. Rekla sam da ćemo odgovoriti na sva pitanja. Znači, šta vam je važno? Kad kod mene slučajno neko upadne na imanje, šta ja radim? Ja ga lagano izbacim iz bašte i poklonim mu sve živo, presadu, sve živo i jedino o čemu umem da pričam jeste o bašti. Tako da o bašti mogu da pričamo ujutru, ali evo sad idemo da spavamo svi. Moji baštovani, budim vas u 8, dakle u 8 zvonimo za nastavu. Hvala vam puno što ste ostali sa nama ovoliko puno. Divna su vam bila pitanja i ja mislim da smo svi puno naučili večeras ovom. Mi se vidimo za 2 nedelje ponovo, nemojte nam šta zameriti i idemo. Nije kasno da se poseje rasad paprike, dakle to je februarski rasadnik. I sada, hvala puno, Stanko, hvala puno. Nemojte nam šta zameriti, idemo da spavamo. Laku noć.